Ćao ljudi, Nikola Radin Way podcast broj 26. Veliko mi je zadovoljstvo danas jedna gošća, veoma veoma uspešna, veoma veoma zanimljiva, Jasmina Aleksandrov. Jasmina, ćao, kako si mi? Kako je u Beogradu? Brava. Hvala za ovako dobru najavu. Molim. Ali ti za ostale stvari da me najavljuješ. Molim, apsolutno. Tek ćeš da čuješ šta sve imamo tebi lepo da kažem. Pre nego što krenemo, moram samo da zamolim sve gledalce Nikola Radin Way kanala, ukoliko to nisu učinili, da subscribe-uju ovaj kanal. Imamo sada i Patreon, spremili smo neke lepe poklone u znak pažnje za sve one koji su već postali patroni ovog kanala i koji će tek postati. I da najavim, u sljedećoj epizodi Nikola Radin Way podcasta, po prvi put u mom podcastu Vaso Bakočević. A sada idemo na našu Jasminu. Jasmina, moje prvo pitanje za danas. Pratim te već dugo i sve je to strašno zanimljivo što radiš. I nekako mi se automatski postavlja pitanje kako je biti uspešna žena, žena koja je prilično drugačija od ostalih u zemlji Srbiji. Kako živiš sa tim, kako se nosiš sa tim, koliko ti to pričinjava zadovoljstvo? Pa, odlično pitanje odmah u startu. Biti žena u Srbiji sa stavom i sa organizovanim poslovnim i životnim ciljevima i privatno je dosta teško. Obzirom da sam dugo godina provela u inostranstvu i da sam studirala i u Americi i živjela napolju, nekako sam želela uvijek da se vratim u Srbiju, iako imam tu mogućnost da živim u inostranstvu, jer želim da nekako budem taj primjer mladim ženama i ljudima koji su malo atipični, da u Srbiji može da se egzistira u svojim uslovima, u svom nekom sistemu i da bez obzira što svi pokušavaju nekako da te upakuju neke fioke ili da te stave u neku kutiju šta bi trebalo da radiš, da li si žensko, da li si košarkašica, da li si trener ili nešto, uvijek pokušavaju sam neku kutiju i ja to pokušavam da razbijem svojim primjerom. Eto. Bravo, čestitam ti. Tako da si Molim? Bravo, čestitam ti na tome. Znaš, ja sam moram da ti kažem da sam ja zapravo tek sad sa 50 godina počeo da upoznajem žene na pravi način. I to mi se dešava zapravo kroz moju ćerku koja sad ima 22 godine i neverovatno mi je koliko ja od tog sjajnog deteta mogu da naučim. I ona je tako dosta u sličnom fazonu kao što si ti, sportiskinja je dosta ekstravagantna, ali je naravno ekscentrična po nekim standardima koji su nam opet nametnuti. Po nekim nametnutim standardima isto malo ekscentrična, dosta hrabra, samouverena. I ja to jako kod nje poštujem i učim izuzetno puno od nje. Ja se svaki dan skoro čujem sa njom, ona živi u Brazilu, pa bude celo leto kod mene i pravi smo drugari. I zapravo mi je prelepo da sve više i više poštujem i volim žene preko nje. Jer znaš šta ja osjećaju? Da. Ja, to je stvarno sjajno. Generalno i većina mojih drugara sad, pošto smo dobili su decu i svi koji imaju čerke uvijek kažu, hoće bude kao ti luda, znaš. Da. Tako da doživljavam kao jedan veliki kompliment, da ne daš na sebe, da stojiš ispred svojih stavova i da nemaš razlike u polovima, u poslovima, u odnosima, u svađi, u prepirci i u nekim drugim lepim stvarima. Tako da, generalno, mislim, ja sam odrasla u maloj sredini, u Bečeju. Da. I generalno, od malena sam, ja sam dete sportista, mama mi je bila rukometašica, ćale mi je bio fudbaler. Dobro. I nekako sam uvijek bila tu u sportu, ali sam imala tu neko, što kaže Keva, imala si tu žicu, znaš, ono kad si bila mala. Stalno bi nešto da radiš, da popravljaš, da ideš, da zuiš, sve klintice su vole da nose roze, kipice, ti si bila u fazonu, daj nove patike, igramo klikere, futbol dečacima 10-9, sve smo to apsorbirali. I onda kad sam krenula da se bavim košarkom, nekako sam se tu ukačila, baš što si ti stavio pre neki dan, odmah posle moje najave Denis Rodmana, koji mi je bio bukvalno centar sveta kad sam bila klinka, jer je bio dovoljno hrabar i specifičan u vrhunskom sportu,
da bude prepoznatljiv po nečemu. I da. Nekako sam se ja uvek osjećala tako malo izopšteno iz grupe, ali sam želela da budem prihvaćena na osnovu mojih različitosti. Da, i nekako da, da. Sam to kroz sport doživljavala, jer smo svi igrali basket i onda nekako tu kad se plasiraš možeš da budeš dovoljno svoj među ljudima koji te doživljavaju svaki dan, oni na treningu i na utakmicama i na svemu, tako da ja mislim da je taj sport koji me neto izvuk iz Bečeja i koji mi je otvorio mnoga vrata, nekako nadradio mene ličnosti da sam okej da budem sama svoja, uz veliku podršku roditelja, ono, bezuslovnih, i mama kad sam htjela slušam heavy metal, vozim roller i da brijem glavu, bila je u fazonu okej. Da, mora čovjek da ima tu podršku, da, naravno. Jeste, znači, apsolutno je jako bitno, i ono, kada sad vidiš vreme koje je to sada i kada vidim te druge roditelje, ja sam mnogo ponosna i zahvaljujem se ono svojim roditeljima što su me izdržali pre Bravo. Toliko godina, znači 25 godina da ti devojčica i dođi da ti iznosi stavove koji nisu adekvatni za malu sredinu u kojoj si odrasla i da imaš mnogo veće ambicije i drugačije poglede na svet od svih ostalih vršnjaka, i to im stvarno skidam kapu što su izdržali, što mi nisu cenzurisali i što su me pustili da sama doživljavam i osjećam život oko sebe po mojim uslovima. Jasno. Znači da se opečem kad treba i da pogodim kad treba i da propastim stvari milion puta, ali naučiš pa nastaviš dalje. Ili pukovnik ili pokojnik. Ono. Tačno tako. Tako da, eto. To je onako, imam tu ono obavezu da im se zahvalim mojim putem, jer stvarno svaka im čast. Apsolutno svaka im čast, mogu ja da kažem poznavajući te. Da. Spomenula si Denis Rodmana, koga i ja isto obožavam, kao što si videla. Obožavam ga zato što je, prvo, to je čovjek koji je bio jedan neverovatan radnik, koji se borio za ceo svoj tim. Ta njegova ekstravagantnost mu je fenomenalno stajala, a na prvom mestu ga volim zato što je on čovjek koji je ostao večito dete. Ja sam totalno pristalica toga da čovjek treba da pokuša da ostane dete kroz ceo svoj život i da gaji tu neku lepotu koju deca imaju u sebi. Jeste. I želim za uvek da ostanem tako lucidna kao što su deca. Da. Želim, i to mi, mislim, i jesam. Mislim, nema to da želim, takva sam. Jednostavno, ne želim to da cenzurišem kod sebe, čak ni sa 35 godina sada, ono, evo, čisto da pogledaš. Bravo. Dete u sebi, razumeš? Tačno. Kao. Ja isto imam tako te egzibicije, razumeš? Sad kao klinac, kad završim ovaj razgovor, planiram da odem da kupim sebi Jordanke. Pazi. A to je naravno zbog toga što smo se svi zapalili za ovu seriju The Last Dance. I koju verovatno pratiš, ili tako, ili ti se sviđa to kako se... Nisam je još pogledala. Još nisi počela. Čekam da se... U karantinu sam bila nekako preokupirana nekim drugim stvarima. Dobro. I nisam stigla da pogledam, iako su mi svi poslali, tako da još nije stigla na red, ali pogledat ću. Sjajno, jedva čekam, pa taman ti se sljedeće nedelje završava, tako da ih sad imaš kompletiranih svih 10. Mogu da izbinđujem sve odjednom. Da. Toplo ti to preporučujem. Kaži mi, da li je, šta je za tebe sloboda? Kako doživljavaš slobodu? Pretpostavljam da se osjećaš prilično slobodnom samim tim što živiš kako hoćeš, kako želiš, kako ti misliš da trebaš. Tako je. Koliko ti to znači? To je ultimativna sloboda. Ponovo ponavljam, opet u Srbiji. Da. Kao klinka, ono, nisam dozvoljavala da niko utiče na moje mišljenje o sebi. I mislim da je to ono, iz nekog momenta ja ne doživljavam ničije ocenjivanje mene ili nešto što ja kao klinci kad smo radili, da li ti se nešto sviđa što ja nosim ili ono što tražimo odobrenje društva oko nas. Ja nekako to nikad nisam doživljavala kao stres. Uvijek sam želela i bivala slobodna u svakom segmentu svog života. I shvatanjima i ponašanjem i svemu. I bukvalno svoju slobodu cenim mnogo. I mnogo volim to što ljudi ne mogu, to je sad već znaju, da ne mogu da me ukore. I da ne mogu da mi nateraju da radim nešto što apsolutno ja ne stojim iza toga. I da se ponašam nekako kako bi trebalo. Jel? To, da.
da ne pričam kroz milion poslova, da li treba žena u Srbiji da ima dete, da li treba da suda do 20, da li je ženi mesto u kući, da li neki glupi seksistički komentari koje su utkani u društvu i moji drugari čak ni ne prepoznaju da oni to izgovore s vremena na vreme, nego ih ja samo podstaknem da razmišljaju to što su izgovorili da to nije okej i da li bi ti volao da se neko tako ponaša prema tebi sa tim tonalitetom ili da ti implicira nešto što možda nije tako, tako da je sloboda kao takva, da si slobodan da budeš svoj u svetu, je ultimativni ono vrhunac, bar za mene. Apsolutno se slažem s tobom i ja sam takav. I porazmislit ću čak i tome, rekla si da nekada neki tvoji prijatelji imaju možda neke mačoističke komentare, da to jednostavno ali, izađe iz... Ali, nenamerno. Da, nenamerno. To je jednostavno pokupljeno, znaš, ono sa, znaš, ono kao, a možda bi, rekao si, aj sad to ponovi, odslušaj se i zamisli šta si sad teo da kažeš. Da. Kako je to meni zvučalo. Da. Na. Isto se i to onda, dešava. Znaš, ono, taj moment, ali mi je mnogo drago što ja mogu i što ljudi doživljavaju mene, da ja stvarno ne ocenjujem druge ljude. Mm-hmm. Apsolutno prihvatam i voljna sam da saslušam. Ne slažem se apsolutno sa svima što svi kažu, naravno, imam svoj stav, apsolutni. Ali želim da čujem tvoju stranu da bi te razumela. Jasno. Znaš i nekako budim to u ljudima da žele da hoću da oni razmišljaju o bilo kojoj temi o kojoj pričamo. Da. Meni se isto sigurno to dešava, iako se trudim apsolutno da to, da toga u meni nema, ali isto mi je tu moja ćerka najviše pomogla, ona je ta koja će uvijek da mi kaže, Ćale, šta si to sad rekao, jesi ti normalan, razumeš? I onda da, ja da. Ono kao, wow, stvarno, zaista si u pravu, znaš, jer apsolutno nema nikakvog smisla, ali su ti takve stvari onako malo i usađene s obzirom na to gde smo apsolutno. Odrastali i tako dalje. Apsolutno, mi smo, znači Balkan pogotovo, mi smo, opet se vratim, ja sam živjela u inostranstvu, Balkan je isključivo patrijarhalno orijentisan. Znači, i nekako to uvek se onako vrati, znači, i moji roditelji, moj čali, koji ono je svesna da ima čerku koja je ono, luda, isto ima neka onaka, rekao, čale, molim te, znači, izađi iz kutije, znači, totalno je glupo što me sad to pitaš. Znači, da. Kao, da li se mi ocenjujemo, da li se ja rangiram kao žena ili kao osoba, da. To što ispunjavam neke tvoje, znači ne generalne, nego tvoje socijalne implementacije koje si htio da mi nametneš. Da. To je što si ti mislio da ja treba da radim. Da. Sljedeća tema i tvoj način ishrane je veoma atipičan za naše podnevlje pogotovo. Atipičan je on za veći deo i zapadne civilizacije. Naravno. Hraniš se isključivo veganski. Kada si počela da se hraniš veganski i zašto si počela da se hraniš veganski na prvom mjestu? Da se ponovo vratim u tu Ameriku, ono, voli me mnogo, naučilo me dosta toga. Mm-hmm. Studirala sam, inače, ja sam diplomirani politikolog za teorije zavere i studirala sam politiku u Americi gde sam igrala košarku na koleđu u Boulderu. Mm-hmm. A inače, Boulder, Colorado ti je jedan od najhipsterskih gradova na planeti. Bukvalno. Nisam to znao. Da, mislim, bukvalno tri klika Google-om izađe ti ono da su... orijentisani na veganske ishranu, da sami proizvode organske. A to je sve bilo pre 20 godina, mislim, eto. I tamo sam na svu sreću imala stvarno sjajnu priliku da igram na fenomenalnom fakultetu, da imam usklađeno školovanje i sport. I nekako kako je to se prolazilo, prve 2-3 godine, ja sam igrala tamo i doživjela sam jednu ozbiljnu povredu ramena i bilo je neophodno da se operiše pošto potom. Ali cijele te sezone, posljednje, to je juniorska, to je treća godina mog fakulteta, sam igrala pod blokadama. Znači, dobijala sam blokade koje su mi ubijale bol, kako bi mogla da igram. I to je onako bilo taj kortizon i sve što smo dobijali, to je bilo bukvalno na dve nedelje, tri nedelje. Znači, bukvalno cijele sezone sam imala konstantan problem koji nisam mogla zalečim i konstantno sam bila na... Govorim to da sam dobijala injekcije samo iz razloga uvod u priču. Kad sam se operisala, to je bio 17. mart. Poslije toga, sledila mi oporavak, negdje oko 8 mjeseci su prognozirali oporavak i za mene kao šutera je to bio znači, udarac na cijelo moje postojanje. Ono,
to je jedna od prvih stvari koje sam se uplašila stvarno za sebi i za svoju karijeru i da li ću ja moći kao šuter ponovo da šutiram tom istom desnom rukom, da li ću moći da se vratim da odigram tu seniorsku sezonu sa sjajnim procentima koje sam imala prve dve ili tri godine. Mm-hmm. I nekako mi je taj moment, baš sam bila emotivno, psihički i fizički užas. Znači, stvarno mi je bilo teško. Pogotovo što sam još bila sama u Americi, ceo taj oporavak sam sama morala da prođem, znači bez roditelja, bez nekog ko bi mi asistirao, sem fizioterapeuta i doktora koji sam imala u klubu. Opet, fantastični uslovi. da ne mislim da je to sad... Mogu zamisliti, naravno, da. Naravno. Na moju veliku sreću, nutricionistkinja koja je radila sa nama na fakultetu je bila vegan, to je vegetarijanac mm-hmm. i vegan, pa mi je suflirala da li bi možda bila raspoložena da posle toliko turbulentne godine, znači posle tih blokada, posle operacije, posle uzimanja vikodina i svega zabolao je post operacije, mm-hmm. da bi bila voljna da se alkalizujem, to jest da uradim jedan detoks okay. i da probam mjesec, dva da se hranim zdravo, to jest po njenom. Okay. Znači, to je bio program i stvarno sam bila skeptična, ali u tom momentu stvarno nisam imala ništa da izgubim. I bila sam voljna jer sam se osjećala stvarno loše, podočnjaci su mi bili užas i ceo taj moment da ja neću biti spremna za sezonu u septembru mi je bio jako veliki stres. To, i na sve to ja sam generalno bila veliki ljubitelj životinja i to svi generalno znaju. Ono, posao na fakultetu, između ostalo kojima sam ono, uzimala mali džeparac, bila šetnja pasa i onako ta organizacija. Tako da, kako je ona krenula da uvodi mene u tu priču i kako je krenula da mi objašnjava da nama, našem telu, u stvari nisu neophodni životinski proteini, nego proteini generalno, da nam nisu neophodne. Znači, nama su bitni makronutrijenti, to jest proteini, hidrati i ostalo, a nisu neophodne namirnice iz kojih to crpimo. Jasno. Basic. I nekako, pošto sam opet imala dovoljno vremena i ja sam nekako fanatik i onda kad krenem nešto da radim, ja sam to krenula da istražujem, a pritom sve vrijeme dok sam se hranila veganski za oporavak, ja sam se mnogo osjećala dobro. Mm-hmm. I ja sam znala kako ja bolje ustajem i kako je meni koža čistija, kako nemam više podočnjaka. Znači, apsolutno ništa nisam promijenila, sem ishrane. Mm-hmm. Neverovatno. Nisam mogla trenirati, ništa. I onda kad ti vidiš kako tvoje telo prihvata to i kako se ti bolje osjećaš i kako brže napreduješ i kako si raspoloženi i kako imaš više energije, nekako me to sve nekako uvlačilo da ja to sve što još više istražim i da vidim kako ja mogu još svoje telo da doživim i da napravim ozbiljnu mašinu kako ona to zaslužuje. Bravo. Ja volim da prošaram malo moja pitanja sa pitanjima slušalaca. I moj jedan jako dobar prijatelj koji je vrhunski kardiolog, jedan od najboljih lekara za poremeće ritma rada srca, dr. Vlado Šljapić iz Novog Sada, koji je i patron ovog kanala, ali je i sam vegan, veoma je pasionirani vegan, ja mislim već nekih 7-8 godina koliko znam sigurno, a znam da je vegetarijanac već nekih 20 godina, jedan divan čovjek, jedan stvarno divan čovjek, jedan divan prijatelj koga znam od kad je bukvalno bio beba, jer su se i naši roditelji družili. Znači, doktor Vlada Šljapić ti je postavio sljedeće pitanje. Da li je, nakon što je prestala da konzumira namirnice animalnog porijekla i prešla na plant-based diet, osim utjecaja na fizički status, primetila neke promjene i na mentalnom nivou, tačnije na kvalitetu misli? To je njegovo pitanje. Generalno sam postala manje eksplozivna. Uh-huh. Ne u smislu da više nisam imala nego sam više imala razbistreniji i energičniji moment reakcije. Uh-huh. Ako to ima nekog smisla. Znači, nekako sam, kažem ti, opet kako mi je telo krenulo da mi se, sve mi je izoštrila, mi se čula i sve to nekako krenulo tako na osnovu toga što sam samo promijenila ishranu. Wow. I meni to sad malo kad neko brešno rekao, znači ja sam odrasla na krompiru i mesu. Znači, koji svi mi u bivšoj Jugi. Znači, apsolutno. Ja sam posle tih
najveći problem posle prelaska na vegetarijansku prvo, pa na vegansku ishranu, mi je bio kako ću ja to saopštiti mami i tati. Zamisli, da. Znači, nije bio ni moment za moje zdravlje. Znači, to sam sve već ušla u materiju, to je prošlo 3 meseca dok sam ja došla nazad u Srbiju. I bio je samo mentalno, kako ću ja sad objasniti posle tetoviranja. Drugu stvar koju moram da sednem mamu i tatu, pošto je prva bila za tetoviranje da ću se tetoviram, a druga sad, kako ću ja da mi kažem, ne više neću da jedem nekog, i neću nogu i uvo, i da je to skroz okej, okay, i da se ništa neće desiti, ono, i da će biti okej. Okay. Opet, Ćale je bio u fazonu da sam u sekti, a mama je onako, iako je stvar, znam da ona me podržava 200%, svaki put je bila relativno zabrinuta za toliku dijametralnu promenu ishrane. A u stvari to je samo -3 namirnice. Da. Znači to su samo meso, jaja i mleko. Da. Da. Znači 3 namirnice. Kao meni pitaju, a šta ti jedeš? Sve sem te 3 namirnice. Da, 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 zanimljivo. Ja imam, što se mene lično tiče, ja sam imao jedan pokušaj, bio sam inspirisan onim filmom Earthlings, što je napravio Joaquin Phoenix, verovatno si ga gledala. I onda mi je toliko bilo strašno gledajući kako muče tamo te životinje, da sam odlučio sad ću ja to da probam i mogu ti kažem, izdržao sam jedno 10 dana, ali nisam bio dovoljno istrajan i osjećao sam se nekako slabo i onda sam razmišljao, pa možda to ipak i nije za mene, možda moje telo ne može da funkcioniše bez tih namirnica koje si naobrojala, jer one su zaista veliki deo moje lične ishrane. Većine ljudi. Da, kao i većine ljudi. I onda sam nekako to batalio, mogu ti iskreno reći. Ali ostala je ta neka želja da, ako ne baš sad totalno čovjek da postane vegetarijanac i vegan, da možda to bude neka varijanta nekog pesko-vegetarijanstva, znaš, pa kao ajde bar da ne jedem meso, ali da jedem, na primjer, ribu i mlečne proizvode. Što se veganstva tiče, bez meda, propolisa i tako tih stvari, stvarno ne bih mogao da živim. To je jako bitan detalj moje ishrane. Jako je bitan detalj moje ishrane, također volim da pravim sam svoj kefir. Znaš, što je opet po veganskim pravilima no go. Ali stremim sasvim sigurno ka tome i potpuno sam otvoren i za takve stvari, pogotovo kad čujem tvoje iskustva i kada vidim da je to kod tebe urodilo plodom. Jer pretpostavljam da kroz tu povredu koju si imala, ti si bila u jednom mentalnom stanju gde je sigurno bila... Mnogo loše. Da, verovatno je bila jedna određena doza anksioznosti, šta će biti sa mnom, s mojom karijerom, s povredama i tako dalje. Bilo je tu sigurno, nekog besa i neke agresije koji je trebao da se preradi, jel' tako? Tako je. I zaista misliš da je ishrana tu odigrala veliku ulogu? Apropo toga, znači, ja sam igrala, prvu utakmicu sam odigrala 15. septembra. Već? Znači, vratila sam se iz povrede koja traje 8 mjeseci oporavak, znači ukršteni. Meni su strugali ono, rotator, hrskavicu, nemam ligamente, znači bukvalno je bilo sve, remont ramena. Da. Tako da, znači, poslije te promjene nekako sam, dosta sam se i u Americi susretala sa trenerima koji nisu bili sigurni da li ću ja to izdržati fizički sve, ali na kontu mojih uspeha, i na kontu toga što su vidjeli poboljšanje u fizici, što je generalno timovima najbitnije, da. Znači u mom performansu, jer smo mi ipak zaposleni da igramo se, vidjeli da to ne škodi. I onda na kontu toga što ja i dalje dajem 20 poena, možda ne jedeš meso. Da. I onda sam ja to nekako doživjela, ok, sad ću ja da ti pokažem da može, mojim primjerom, da ti ne možeš da mi prebaciš to u nijednom momentu. Mhm. I nekako sam svoju ishranu i sve organizovao, znači meni, sad ja sam od ono 2005. znaš, i onda mi je to sad već toliko rutina da ja ne znam moment da kažem, ja jedem, ja tačno znam gdje se nalazi proteini, gdje se nalazi, šta mi treba za taj dan i koliko toga unesem. Znači ja ne doživljavam proteine, kažem ti opet, ne ocenjujem. Ja sam vrlo dobro oko toga da ja želim da ti tebe zanima
to što ja radim i da vidiš moj primer, kako ja to radim na moj način koji je možda različitog, apsolutno shvatanja od tvog, ali radim. I nemam smetnje, nemam ovo. Ja sad, znaš, ono kao imam 35 godina, ljudi dalje ne mogu da provole da sam ono 25 ili 35. Znaš. Apsolutno se slažem. Izgledaš znači sad je ono to sad kao kad dođemo ove neke godine, sad je kako izgledaš mladoliko, reko hvala, verovatno i zbog ishrane. Da. I zbog svega ostalog, ono, jer stvarno se, kažem ti, trudim da, da i mojim prijateljima što ja kažem što su lažni vegani, ono, s vremena na vreme, ono kao nadima se sve, reko, izbaci, nemoj da mi kažeš, dala sam ti zamenu za meso koja ima isti ukus, to je samo začini, a imaš više proteina, manje masti, nemaš kolesterol i sve ostalo. Ono, zašto bi se trovao? Da. Da li misliš da to za svakog je recept ispravan ili je to samo kod tebe sada na neki način urodilo sjajno plodom? Kažem ti, većina ljudi oko mene koji su postali vegani posle mene su više agresivni pretvaranja drugih ljudi da postanu vegani nego što sam ja. Da, to je dosta simptomatično. Znaš, to ti je malo kao i kod bivših pušača. Primetio sam da često ljudi koji su vegani i vegetarijanci nameću i zaista se trude da taj svoj način ishrane prenesu i na druge ljude i prosto onda kao da malo diskriminizuju. Odbijaju. Da. Ja to doživljavam, na primjer, iz mog iskustva. Znači, ja kod tebe sad konstantno trolujem na ručku da jedeš. Znači, ali urodit će kontraefekat, naravno. I ja mislim. Znači, ti zinati izi nekog, znaš, ono kao ovu butkica. Mislim, to mene ne tangira. Ali ja to doživljavam. Zašto ti imaš potrebu u meni da se pravdaš? Da. Razumeš? Da. Znači, mi sedimo sad za stolom i on kao, ja ti smetu, rekao, ja, meni ne tangiraš. Ti jedeš nešto što možda ne bi trebalo. I zašto tebi smeta? Što ja sad sedim tu, ja tebe ne ocenjujem. Ti sam sebe ocenjuš, ali ja sedim tu. Da, zašto misliš da ne bi trebalo da se jede meso i mlečni i životinski proizvod? Mislim da nema potrebe, zato što proteini postoji u drugim namirnicama dosta više. Znači, meso je punje, mislim, ono sad da se vratim na one game changer ili na ove sve propagande koje se sad veganski plasiraju, kao što se plasira svaki dan na TV-u teleće butkica ili nešto što je na popustu. Znači, to je isto propaganda svaki dan, samo to ne registrujemo. Da. Registrujem ja, ali većina stanovništva to registruje. Tako da, mislim da nema potrebe da se ubija neko i da ti jedeš nešto što je umrlo u ogromnim bolovima, što nije videlo svetlost dana, što nije paslo travu, što ima osjećanja, što je samo... Što nema potrebe. Jedno možda... Dakle, da. Što kaže, bio jedan, zaborila sam kako se preziva na panelu, rekao je da klanici imaju staklene zidove i da imaju mikrofone, ne bismo imali ovaj razgovor. Da, zanimljivo. Ali opet s druge strane, možda da imamo neke vijuge koje mogu da čuju govor biljaka, možda bismo isto poznali šta saznali. Kao što ima tajni život drveća. Fenomenalna knjiga. Fenomenalna knjiga. Kakvo ludilo. Tako toplo je. Preporučujemo svima koji gledaju Nikola Radinvej podcast Tajni život drveća. On je, pisac je Nemac koji živi u šumi već 20 godina kao šumar. Zaboravio sam njegovo ime, ali lako ćete naći tu knjigu. Da. Zaista neverovatno to kako je on opisao komunikaciju, što je naučno dokazano, komunikaciju drveća preko korenja, preko liševa. Genijalnost. Ja imam istetovirano drvo na levom rukavu i ono me, to mi je jedna od prvih tetovaža veliki koje sam odradila. Razlog što sam istetovirala drvo, pored što sam veliki ljubitelj prirode, je toga što je neophodno da u životu imamo čvrsto korenje u zemlji. Da zrastemo i da se razvijamo u različitim pravcima. Apsolutno. Da menjamo mišljenja, da sazrevamo kao lišće, ali da uvek budemo čvrsto na zemlji. Apsolutno. Ja čak imam... I da bilo koji drugi faktor koji utiče na nas, ne može da utiče. Znači, da se samo ljuljaš, ali da se ne lomiš. Tačno. Ja čak nekad i razmišljam da smo mi
mnogo sličniji biljkama zapravo nego što mislimo, da funkcionišemo Jeste. na vrlo sličan način. Jedino što nama daje tu percepciju, veću percepciju individualnosti je to što možemo da se krećemo. Ali ako ćemo realno, to naše kretanje je toliko, ti naši, naše putanje su toliko male da je gotovo kao i da se ne krećemo, nego nam samo stvara iluziju. A lakše je onda drveću i biljci da zna da je deo svega nečeg većega, pošto je prikovana za zemlju. Ali zapravo smo isto tako mi prikovani za zemlju kao i biljke. Apsolutno, nema tu apsolutno. Neke velike razlike. E sad ide jedno pitanje, on se zove Mladi Kuzmanac, možda je malo i provokativno, nema veze, iskreno je. I da? Kaže ovako, da li bi Jasmina pojela šniclu za 50.000 evra? Ja sam etički vegan. Tako wow. da, obzirom da sam na slavama i na nekim različitim eventovima već dobijala slične ponude, ne bih. Bravo, majstore, svaka čast. Potpuno ti da. Verujem i to je zaista... Apsolutno. Zaista... Ja mi veruješ da sam ono na slavama raznim, ono, molim se, reku, poenta priče nije to. Bravo, čestitam ti na tome. Fenomenalno. Tako da, hvala na pitanju, ali... Da, da. Hvala na iskrenom odgovoru. Tvoj da. Suprug još uvijek da. Igra košarku profesionalno, Nemanja Aleksandrov. Tako je. Da li je i Nemanja uz tebe postao vegan? Jeste. Bravo, koliko dugo je on već vegan i koliko, on je kako vegan, to utiče na njega? Sad ću reći, 5 godina. Bravo. Malo više od 5 godina, da. Isto, mislim, eto, primer, on je mene prihvatio tako kakav jesam, ono... Kako će drugačije? Od tog momenta je, od prvog dana kad smo mi zajedno i onda kad smo se upoznali u reprezentaciji, da. Znači ja sam tad već bila na... načinu ishrane o veganskom i bilo je veoma komplikovano objasniti njegovoj strani porodice, pa njemu, ali on prihvatio i onda vremenom, znači, da ja sad ocenjujem druge ljude, dok sam ja nemala prijatelja, mislim, da se ne lažem, kao da se ja sad družim samo sa veganima ili da je to moj, od Amerike kad sam se promenila na taj način ishrane, da sam sve kao ostalo sve ne valja, nego ti moraš dati ljudima, moraš da čuješ drugu stranu. Znači, i koliko god, znači ti 25 godina slušaš jednu i sad odslušaš drugu. Sam zaključi, neću ništa da te teram. Znači, evo ti je opcija A, opcija B. Nemanje... Razmisli, sad tebi odgovara. Da. Ja se Nemanje sećam još iz njegovih, bukvalno, kadetskih, juniorskih dana. On je bio jedan ogroman talenat, kadetski reprezentativac, yes. posle i tako dalje. Imao je zaista, sad dugo ga nisam naravno gledao, sad ove njegove poslednje da. Karijere nisam ispratio, ali se sećam da je imao prelepu tehniku, zaista, on je jako jedan mekan igrač, mekan šuter. I dalje, neverovatno, znači kad ga gledaš sa strane, ono, četvorka sa tehnikom beka, šut za šutera klasičnog, stvarno ono... Ne, on je ja sam... uživam da ga gledam i svaki put mu to kažem u fazonu, sam kao... Bukvalno se kreće kao crnci, onako je gibas. Da, znaš, fenomenalno sve elegant. Ima to, sve šute, ono... Te, samo eto, ta povreda i splet okolnosti. Jeste, i da. Pogrešni ljudi koji su ga savjetovali u pogrešno vreme, koji su gledali samo svoj interes, ali šta sad? Šta se zapravo desilo u njegovoj karijeri? Ja ne mogu setim, ja znam da je on imao neke malo ozbiljnije povrede s kojima se zlopatio. Mislim da je koleno bilo, je li tako? Jeste, on je imao prednje ukršne ligamente i operisao, povredio se na... Ja ga ovo vreme nisam poznavala, nego sam eto isto čula priču za to vreme što sam bila u Americi. I tu trebao da bude prvi pik na draftu. I povredio se u prijateljskoj utakmici s Bosnom, neke glupost na zakucavanju, fazon prvi minut utakmice. I jednostavno su ga menadžeri u tadašnje vreme, pošto ponovo ponavljam, vrhunski sportisti su zaposleni, znači gleda se interes, ne da li će on biti dobro ili neće fizički. Jasno. Su ga stavili u longetu gde mu je atrofirala noga, gde posle nije mogla da se vrati, gde je otišao posle u Ameriku i umesto da bude prvi pik na draftu, to je među prva tri sad. Šta bi bilo kad bi bilo, jel? Jasno, da. Su ga savjetovali da sačeka i on je se operisao i posle operacije, pošto mu je toliko atrofirala noga,
trebao mu je dosta vremena da se vrati na njegovu veliku nesreću, on je slučaj jedan od milion. I taj doktor koji ga je operisao u Americi, uvukla mu se bakterija u koleno, tako da je on ponovo morao to da rešava i da operiše. Sva sreća, nije se desilo ništa, ostala je u koleno, inače bi mogla bude mnogo veći haos nego što je bio. I iskreno da ti kažem, mnogo mi je drago koliko je on u stvari normalan i na zemlji, to što mu se sve desilo u adolescentnom, znači on je to sa 18-19 godina proživeo sve i da od toliko naduvanog statusa najboljeg igrača sveta budeš baš gotivan lik da. Posle toga. I da, da. I da sagledaš stvari kako treba i da i dalje nastaviš da radiš i da se ne tangiraš koliko ti puta ljudi kaže, a šta si mogao da budeš? Mislim, meni je dosadno koje sam pored njega, a mogao zamislim njemu. Da. Tako da, on ima, mislim, ima i dalje sjajnu karijeru i dalje volje da igra basket, i dalje ima fenomenalnu tehniku, ja ga sad bukvalno ga smaram da krene da radi sa klincima, ali on je bezuslovno psiholog i zna kako to da proživi i zna da objasni, ima neverovatno puno strpljenja, za razliku od mene. Da. Tako da, suma sumaru, dobio je mene, nije odšao NBA. Pa to može. Da, nije, da je otišao u NBA, ne bismo se upoznali. Onda su uvek zezalo na tu foru, ono kao šta će ti NBA, dobio si mene kao lutriju. Ja mislim da se on, ja mislim da se on ne kaje. Da on to ne bi, ja mislim da on to ne bi ni sada primetio. A na njemu se, na njemu se vidi da je jedan veoma blag čovek. On je dobrica, mislim, moje ali stvarno super dečko, to je čovek sada. I beskreno sam zahvalna što ga ima pred sebi, što sam upoznala osobu koja mi opet ne cenzuriše moju slobodu, koji me opet punom parom, punim srcem podržava šta god da radim. I to je stvarno jako retko. Znači, to je da jako retko, da ljudi imaju tendenciju, ljudi imaju tendenciju u vezama da cenzurišu jedni drugima slobodu i to obično vodi u propast. Zato su ljudi u većini veza duboko nesretni posle izvesnog vremena. I neispunjeni, i ne osjećaju se. I kad prođe ta inicijalna zaljubljenost u kojoj je sve kao super i dobro, znaš, onda se zapravo susretnu sa tim problemima, a suštinski Absolutno. Problem je to pritiskanje i gubljenje neke lične slobode i lične. I loša komunikacija. Znaš, sad mi se svi osjećamo, znači, u tim vezama kao ja neću da mu mi stvarno imamo otvorenu komunikaciju o svemu. Da. Znači, i rasprave, što je sasvim normalno, i razgovore, i dalje smo, što kažu ljudi što nas gledaju sa strane, kao i vi ste i dalje zaljubljeni, mi se mi zezamo, imamo neke forice preko pola sale, znači, tu mi smo u braku, znači, sad smo zajedno već 13 godina, svaki dan. I pored toga što sam ja, mislim, prestala da igram košarku, krenula sam da radim nešto drugo i on je sve vreme bio tu da me podrži. Znači, nije nikad stavljao svoju karijeru iznad moje karijere, nego smo uvek zajedno razmišljali kako ćemo da rastemo zajedno, što je stvarno opet jedna sjajna stvar. Zvuči. Što ja vidim sa strane da to je retko, a stvarno ja imam tu sreću, valjda, što sam našla nekog ko će da me podrži, što smo se našli, što ja njega bezuslovno podržavam u svemu što radi. I nekako zajedno gradimo sopstvene ličnosti odvojeno. Ako me razumeš. Znam, da razumem te, a nemate pritom naše, znaš, mora odmah, deca odmah, porodica, mora odmah svadba sa pevaljkom. Mi kad smo se uzeli, svi su bili pozvali, trudno je. Rekao, ne, volimo se, teli smo da se uzmimo. Znaš, kao, apsolutno nije neka pozadina iza toga. Ili sad naš kao, narednih godinu dana, ako me jednom nedeljno neko nije pitao da kad će beba, pa mislim, do te mere da sam posle bila, moje standardno malo bezobrazna, ali dobro. Da, to kod nas stvarno ljudi s tim, baš su malo su pre,
Ali dobro, zato postojimo valjda nas dvoje, pa kao ajde. Da, pa ipak postoje neke stvari. Znaš, ono svi su kao, pa kada ćeš, pa rekao, ako trenutno, opet kažem ti, ja mnogo cenim svoju slobodu. Mm-hmm. Ja, sad, ovo će vratno neko da me shvati pogrešno, mi ne želimo da imamo decu, trenutno. Da. Ili, to već pričam 10 godina. Možda će me za godinu dana pući neki materinski instinkt i ja ću hteti da imam dete. Trenutno nije takva situacija i niko ne forsira nikog. Niti želi ni ja, ni on, što opet kažem, verovatno će neko to doživjeti kao sebično, da se odrekne svoje slobode i svog dnevne rutine. I ja apsolutno ne mislim da je to loše, jer ja ne želim da tom detetu, ako ja budem imala dete, da to odrasta nekako kako ja ne bih žela da odrasta da ga čuva dadilja, da ga čuvaju različiti ljudi, nego ja sve što radim, radim sa 200% sebe. I ja ako budem odlučila da imam dete, ja hoću da to dete bude baš dobar human, da ono ima prave vrednosti i sve, ali mislim da trenutno još uvijek nisam spremna, ne znam da li ću ikad biti spremna, ali sam vrlo voljna da ukoliko eto ne budem mogla da imam decu, znači mi smo skroz okej sa usvajanjem dece i sve, znači nismo ograničeni tim momentom sad kao mora nešto da se desi. Znači ukoliko se to bude desilo, mi budemo imali dete strava, ako ne budemo hteli da imamo decu, i ono, pružit ćemo nekom detetu koji bi želeo da ima dom. Mm-hmm. Znači, to je isto, znači ima toliko dece koji su ono uskraćeni nekih osnovnih životnih mogućnosti i svega, tako da, i to je uvek opcija, razumeš? Tako da, ukoliko se odlučim na bilo koji od tih, moja je odluka. Naravno. I što, što je ostalo i što mi ostali sufliraju, opet nas ne dotiče, nego više ljudi vole da ćaskaju o tome nego što nas dvoje vodimo neku raspravu ili plan. Naravno, sad neki verovatno mogu da kažu da je prosto grehota da vas dvoje koji imate tako fenomenalne genetske predispozicije... Veruj mi, to su nam isto i menadžeri govorili. Verujem, apsolutno verujem, zato ti i kažem. Međutim, ja kao neko koji je dugo radio sa decom, znam da to nije garant. Razumeš, absolutno, da će sada tu od vas dvoje da se rodi neki supermen. To je malo, pazi, to je malo i u božinu. Znači, mi smo ono u tim, pošto imamo društvo, pa idemo, ja ono kad pričamo, rekao, slušaj, ćemo imati dete, pošto si ono kao, bit će velika, pa rekao, ja sam 190, ništa mi ne fali, ono. Znači, kao, to je strašno, znaš, ako bude 190. Da, tako da, mi smo bili u fazonu, ok, kad se zezamo, znaš, ono, u internim forumu, kaže, ba, imaće devojčica 2 metra, sviraće violinu i neće dete se bavi sportom. Da. Što je opet ok, znaš. Absolutno. Nego su ljudi valjda očekuju toliko, jer smo mi ono zakljati sportisti ceo život i kao, to će da bude najbolje genetika ikad. Da, ali, da. To je po nekoj logici. Kvari drugim ljudima planove o mom životu. Strašno. Da. Ti, Nemanja, ste vlasnici jednog fenomenalnog crossfit kluba, je li tako, koji se zove Hangar, Hangar u Beogradu, u kome ti svakodnevno držiš treninge. Sam ja u mom šteku, da, u kancelariji. Jel moguće da sam ja možda već bio tamo? Da li je kod vas u sali dole onaj Sekutor borilački klub, gde je Duško Todorović, je li to taj... Nije. Mi smo druga sala ovamo preko mosta, da. A vi ste preko mosta, ovo je nešto da, drugo. Da. Mi smo s ove strane na autokomandi. A vi ste na autokomandi. Šta možeš da mi kažeš? E sad, ja se, naravno da se razumem veoma dobro u sport i u razne sportove. Crossfit mi nije, da kažem, neka strana u koju se dobro razumem. Tako da me jako zanima šta su prednosti crossfita, kome si ti uglavnom posvećena. I kako to sve funkcioniše kod vas u vašoj sportskoj sali Hangar? Pa, pazi, mislim, ja sam, ono, kad sam batalila basket i sve, stvarno sam želela da ostanem u sportu. Mm-hmm. I nekako, ono, različite stvari sam, ono, pokušavala kao da se identifikujem, ono, sad, opet da se vratim na taj basket, ono, znaš, kao, basket je bio deo onoga što ja radim. Da. Ne sve. Znači, i to je dosta mojih koleginica i kolega i svi koji završe, nekako se uhvatimo za tu košarku i poslije kad završimo to pucaju karijere, to ne zna šta da se radi, to je mnogo veliki stres,
ali ja sam nekako doživjela taj basket da nije to nešto što me definiše, nego to je nešto bilo što ja radim. Mm-hmm. Znači, smatram sebe da sam dovoljno sposobna, pametna i sve, da pored te košarke koja mi je stvarno donela jedna od najbolje stvari u životu, mm-hmm. mogu da se nađem i u nečemu drugom. Znaš, ono, ok, košarka je bila, otišla si iz Bečasta 13 godina u Novi Sad, igrala si u Vojvodini, završila si srednju školu, ostvarila si se ono, na reprezentativnom nivou, otišla si u Ameriku, završila si fakultet, upoznala si milion gotivnih ljudi, ono, da, basket da, mi je doneo toliko toga, otvorila sam ono vidike ono, i malo šire od ono balkanskih shvatanja i osjećala sam se prihvaćena u nekim drugim društvima zbog moje atipičnosti, jel? Mm-hmm. I naučila sam jezik, ono, engleski, putovala sam svetom, ono, moji roditelji nikad nisu bili imućni, tako da mi je basket uvijek donosio ono sjajne stvari. Koliko god da sam žrtvovala zbog toga, mm-hmm. neko ono odrastanje ili nešto, basket mi je donao mnogo toga. I kad sam završila taj epohu u mom životu, sam ja doživjela posle Panathinaikosa da ja stvarno nisam zagrena da ja dam tih 100%. Mm-hmm. I to je meni u mojoj glavi predstavio problem. Mm-hmm. Kao, zašto bih radila nešto što mi apsolutno ne predstavlja više maksimalan užitak? Mm-hmm. I rešila sam da ću da se prebacim na nešto drugo. I onda su se mislili, povredila si se, udala si se, trudna si. Ne. Samo sam dosta. To se završilo. Sklonili smo se na strani, sada ćemo da nastavimo nešto novo. Mm-hmm. Ja sam zamislila taj hanga, pošto sam živjela u Americi, taj open space s ogromni koncept. I posle toga sam ono prvo krenula ja, lično posle karijere, na treninge crossfita. Mm-hmm. I raspala sam se. Ja kao vrhunski sportista, mm-hmm. sam udobila upalu svega. I nekako sam to onako probala da, kao, ok, šta se tu dešava, šta se radi. Ja sad opet, kao i sve, volim kad nešto ne znam ili ne umem, da se edukujem o tome. Mm-hmm. I videla sam da je crossfit krenuo da bude trend, to jest da je taj funkcionalni trening sa elementima olimpijskih dizanja i sve. I krenula sam polako da ulazim u tu priču, ali mi se mnogo svidjelo način na koji oni baziraju community oko sebe, na koji motivišu druge ljude koji nisu možda vrhunski sportisti, da krenu da se bave sportom, mm-hmm. i da krenu da razmišljaju o tome da su i oni sportisti, što je meni generalno shvatanje da smo mi svi sportisti. Neki su profesionalni, neki su početnici, ali mi smo svi kao ljudska rasa napravljeni da se krećemo. Apsolutno. tako da sam nekako to doživjela, ok, i ušla sam u tu neku priču crossfita i vidjela sam sve, mi se to svidjelo kako ljudi napreduju, kako vide svoj napredak, kako nauče nešto što je možda malo veće da. Od njih samih, i onda se nekako to ono hvale, računaju i nekako onako taj osjećaj samozadovoljstva koji ne može niko da ti uzme posle dobrog treninga je onako meni pričinjavalo zadovoljstvo da ja to prenesem na nekog drugog. Da, i tako da, je krenula moja priča ono sa crossfitom i Spartan Race-om. Mm-hmm. Isto tako. Znači, ušla sam u te spartanske trke, otišla sam na trku, prijavila se mačke za trku 5 km. Nikakav problem. Vrhunski sportista, igrala za prestaciju, upana. Znaš, ono, moja percepcija, moje fizičke spreme, da. Doživljavanje mene kao sportista, ja sam bila najbolja u tome što sam radila, jel da, između, u svom reonu. Međutim, da objasnimo malo slušaocima, izvini što te prekidam, Spartan Race nije ni malo naivan. Prelaze se raznorazne prepreke, ide se kroz blato. To je najteža terenska trka na svetu. To je terenska trka s preprekama, kao vojni poligon na planini. U jezimim uslovima. Mm-hmm. Super je. Svima savjetujem da to. Ja znam da uvek se leti se organizuje jedan taj neki Spartan Race i ovde u Beču. E sad ne znam na jeste. Kom je... Bio je na Vojnoj akademiji, bila sam dva puta. Jel jesi? Jesam. Neki i trebala sam i ove godine, ali je odloženo. Tad sam i htjela da dođem ono kao po dogovoru da snimam u studiju. Pa ali dobro, pa nije. Pa ko, dobro, što je odloženo, možda se opet i desi u nekom momentu. Pa to, rekli su, tako da ćemo onda da napravimo. Mail tek tamo od septembra da će krenuti. Da. I ja se prijavila na tu trku, a apropo crossfita i Spartan Race-a, ja sam htjela da plačem na pola trke. Zezaš više me bolelo ego, nego što me bolelo telo, jer sam skapirala da ja
ne snalazim se u uslovima koji nisu parket. Aha. Baš dobro. Aha. I to je bio veliki udarac, na, kao što sam rekla, na moj ego, da okay. sam ja rešila da ja moram da budem jako dobro u ovome. Wow. I za 2 godine sam otišla na svetsko prvenstvo. Wow. Kao jedina iz Srbije. I išla sam i na svetsko, i na evropsko, i na sve. Jer sam ja, kao ono, rekla sam, znači, nemoguće da ja ne mogu da budem dobra u ovome. Kako funkcioniše Spartan Race na tom nekom nivou? To imaš ono kao amaterski neki, kao ono open? Imaš, znači, imaš open grupe i aha. onda na osnovu rezultata iz open se kotiraš kao okay. liga. Prijaviš se za elitne ili upadaš u te upgrade-ove i onda se na osnovu učinka na trkama plasiraš na evropske i svetska prvenstva. Tako da sam ono, učestvovala na svetskim u 2 različita sporta, što je skroz cool. Kao, to mogu da ispričam, znaš, ono, nekima da je gotivna priča. Apsolutno je gotivna priča, pa ko to može da kaže za sebe? Ovaj, ajde da napravimo još malo... I nekako što sam, kad sam videla tu rulju tamo na tim spartanskim trgom, to su, znači, ludaci, ti platiš ozbiljne pare da dođeš da se polomiš. Mislim, generalno, da plivaš u blati i da prepreke. Ali taj, kad te pukne taj endorfin, ono, i ono, na sred trke, znači, ja, one što sam trčala preko 12 sati, pošto trčim i te ultre, znači, to je, plače mi se, srećna sam, preispitujem, koji će meni ovo bip, ono, da. U životu, mačko, idi tamo, baš te briga, slikaj se za Instagram, do toga da sam ono u fazonu, znači sve će da vas pojede. Znaš, ono imaš one emotivne roller coastere i na kraju ono kad završim to je trans, ono svega, sreće i još ako je plasman uz to dobar, da. Mislim to je ono stvarno next level. I nekako sam cijelu tu priču rekreativno dobrog sportiste, lifestyle-a. Znači ja tebi ne prodajem da si ti, ok, zgodan si, to dolazi, ali ja hoću tebi da pokažem da si ti mnogo više od ono, znači da ti možeš da si pokretan, da rešavaš zadatke u pokretu tim Spartan Race-om. Znači tebi su odluke, tu adaptiraš se na različite predele, pobeđuješ sam sebe. Znači nema kao protiv nekog, znači nije ovo to kao borba, nego ti sam sebe moraš da fokusiraš, da prevaziđeš prepreke. A to se radi i u dnevnom životu, to ja radim svaki dan. Apsolutno. Znači, koncentracija, prevazilaženje teških situacija fizički, ja to prebacujem u svakodnevni život. Znači, da istrajnost u odluci da pobediš sebe i da ostaneš dosledan sebi, sa sporta sam prenela na rekreativni sport, koji sam opet naravno postala profesionalac, ali to prenosim i na ljude oko sebe. Znači, na rešavanje problema, znači da se ne drami sad njo, šta se, nego kako ćemo rešiti, koje su nam situacije, registruj, aktiviraj se, promeni, nemoj da mi dramiš oko problema, neće se sam rešiti. Tačno. Bilo kom. Tačno. I nemoj da tražiš pomoć, rešit ćeš sam, samo se skoncentriš. I nekako to pokušavam da prebacim sa trke na moju salu, na ljude koji dolaze kod mene, na svaki dan života. Da. I to mi je najbitnije, zato držim hangar. Znači ono, ja milion puta je, mi veruješ da sam htjela 10 puta da ga zatvorim. 10 puta. Nikola, znači ono, poslovanje u Srbiji sa selektivnim poštovanjem pravila je pakao. Mogu misliti. Znači, ovo treba, ovo ne treba, ovo, ma, znači cirkus. Znači ja sam živjela u uređenim zemljama i onda dođeš ovdje, ovdje ti je sve ad hoc, app. Mhm. Onda, pokušaš nekako tu da izbalansiraš, da gradiš dobru priču na dobrim osnovama u sistemu koji relativno ne radi i da privučeš ljude na zdrave navike. Znači, ne ja sam digao više od tebe, nego brate, ajde dignemo zajedno 300. Ajde poći na trening, ajde promenimo ovo, ajde da posle ovog idemo da istrčimo. Znači, nije meni sport, rekreacija, hangar samo da smo fizički lepi i ono sve. Sve to dolazi, naravno, ali treba biti zdrav ovde, hrabar dovoljno i dobar vibe koji se širi ono na 1200 kvadrata, znaš. Uvijek je, mi nemamo gledalo u sali, naravno, što bi se gledao kad si došao da se družiš i da treniraš. Uvijek je ono dobro društvo, uvijek se svi ocenjuje. Znaš, onda se ljudi kaže, ja ako se, rekao, veruj mi. Ti ljudi koji dolaze kod mene, baš ih briga i šta si obukao i koju marku i da si debeo. Da, znači ovdje dođeš da
odradiš dobar trening, da se združiš sa gotivnim glavama koje su došle dobro kod mene kao i ti i da znaš da je svima lepo. I da ćeš tako sa tim ono dobrim raspoloženjem da odeš kući i da ispričaš još nekim, da ima tamo neka kraka tetovirana na kojima tretira i koja te gasira i da ćeš onako da preneseš taj moj ono pozitivan vibe na nekog drugog. I to je cela poenta priče, znaš. Zvuči fantastično. I trudim se da taj hangar, ono, radim razne aktivacije, ono, čistimo Zvezdarsku šumu, čistili smo ovamo, radimo treninge na otvorenom, trudim se da ti, znači, ne namećem ti zdrava hrana, ne, hoću da ti razmišljaš da je tvoje telo mašina, zašto bi je hranio đubretom, kad možeš da je hraniš dobrim gasom i da to ti telo vraća. Znaš, ono kao, zašto bi pojao čokoladi, zašto bi upropastio ceo trening i pojedeš glupo sa šećerkom, možeš pojaš nešto da će nadgraditi, da postaneš još gotivniji, bolje ćeš se gledati, bolje ćeš se osjećati, bolje ćeš funkcionisati zbog trenutnog zadovoljstva od tipa 20 sekundi što si pojao plajicu ili što si pojao neko đubre. Znaš, ono kao, nemoj. Ej, toliko zvučiš motivirajuće. Da meni dođe, majke mi, meni dođe sad dok te slušam da opalim 10 sklekova ovdje dok ti pričaš. To ti kažem. Da ne gubim vreme, što govori sigurno o tebi jako puno. Ja siguran sam da si nevjerovatan personalni trener sad kad sam ovo sve čuo. I sad bi krenuo za Beograd kad bi mogao da dođem da isprobam hangar, ono jedan trening da odradim, da vidim kako ću se ja to osjećati. Dosta sam ja još uvijek i fit za svoje godine i radim puno i borilačke sportove i treninge snage i basket sam počeo ponovo i svašta nešto. Ali ne mogu da dočekam stvarno da probam taj trening kod vas. Pošto nikad u životu nisam bio ni jednom crossfit treneru. Pazi, ja ga, bukvalno, znači ja ono radim, kad me pitaju šta ti držiš ono od treninga, rekao sve. Mm-hmm. Znači meni je vrlo bitan prioritet ono sad da na ono kontu personalnih tih, meni je bitno da se niko ne povredi. Naravno. I da se odu srećni. Znači ja radim ono, imam jako veliko iskustvo sa različitim trenerima i kondicionim i spremnim i sve. Plus sam se naravno licencirala za sve ovo što radim. Jasno. I nekako mi je najadekvatnije, znači kičma, zagrevanje, sve bitne stvari da se odrade, se postavi dobra baza, mm-hmm. posve spogradimo. Znači kod mene nema demonstracije sile, znači kod mene je bitno da ti L5 i L4 ne izleti, mm-hmm. da budeš jak, da ti budeš stamen, da imaš dobar jak kor, mm-hmm. i da taj kor nadgrađuješ, da nadgrađuješ mišićima, kondicijom i svim ostalim. I kod mene su svi spremni i da dižu dosta kilaži, da dosta trči i jel mi veruješ da nisam ponovila trening 5 godina da držim salu? Nešto uvijek promenim. Imam svoju svesku gde pišem sve treninge, ali uvijek nešto promenim i nikad ne znam šta ću da ti dam. I zato namjerno, znaš, on kao tipično kao šta radimo danas za trening, ne znam, surprise, spreman si za sve. Ja ne znači znam nema šta... ono kao danas radim pa se ono kući smoriš i brate, danas čučan, ne mogu, onda te, znaš, ono... Sam sebe mentalno ubiješ, ovako dođeš, spreman si na sve. Šta god ti dam, pokidaš. Da, ja ne znam šta misle slušalci i gledalci Nikola Radinve kanala, ali mene si kupila s ovom crossfit pričom totalno. Znači, jedva čekam da probam. Pravo da ti kažem, imamo i pola basket terenu, ali tako da ja dam i basket za zagrevanje, igramo se između dve vat, mislim, mogu svega. Savršenstvo. Mi smo velika deca, ovo je velika igronica za odrasle, tako savršen. Sam je zamislila, tako izgleda. Savršeno. Bravo, čestitam ti na tome. Prelazimo na jednu drugu temu, a nju ćemo otvoriti pitanjem našeg drugara zajedničkom, Babić Baneta, koji je bio od velike pomoći Gaji u donošenju Wim Hof metode u Srbiju. Ja sam bio na prva dva seminara, ti si bila, ja mislim, na trećem, tako na da trećem. Nismo uspeli da se upoznamo lično. Promašili smo se, ali nema veze, ima vremena, bit će još prilika za Wim Hof metodu. A Bane je pitao ovako, za našu drugaricu Jasminu Aleksandrov i našeg druga Nikolu Radina, šta mislite o Wim Hof metodi i kako ste se proveli na seminaru? Ajde ti prvo, pa ću onda i ja da kažem svoje mišljenje. Da, pa mislim, stvarno, hvala i Gaji što su me pozvali. U stvari, i htjela sam da dođem i na prva dva seminara, nego sam imala neke konflikte. Imala sam jednu trku, a drugu sam bila zakazala isto nešto i nisam stigla da dođem, pa sam bila tek na trećem.
Hvala njima na pozivu i hvala njima što se trude da pokažu ljudima opet alternativnu, jel, način kontrole svog tela i telesnih, jel, funkcija. Da. Meni je, upoznata sam bila sa Wim Hof metodom i pre, nikad nisam imala prilike da budem na seminaru i veoma mi je od velikog značaja što se trude, što prezentuju ljudima način disanja koji Wim reklamira, mislim, propagira, jel? Propagira. I vrlo je bitno, i meni se mnogo dopada, ne znam za tebe, način na koji ti kontrolišeš svoju temperaturu tela i promjenu u, u stadijumu stresa, ako to mogu tako da nazovem. Znači, da. Hladna voda je stres, jel tako? Tačno. Za organizam. E. I mnogo mi, generalno praktikovala sam to i hladne, ono, imali smo dok smo igrali profesionalnu košarku, ono, ledene komore i sve ostalo, ali ovo je drugi način na koji se kontroliše telo. Da. Ja čak mislim, znaš, moja iskustva što se Wim Hof metode tiče su da prosto ne znam šta je tu blagotvornije, da li te vežbe disanja, kontrola disanja, izazivanje te hiperventilacije, potom smirivanje te hiperventilacije, ili izlaganje, naravno, toj ledenoj vodi u koju čovjek kasnije ulazi i dolaženje u to stanje apsolutnog nekog smirenja koje je jako slično stanju meditacije, i nakon izlaska iz tog leda ti zapravo imaš jedan prirodni haj, jednu prirodnu euforiju koja se dešava samim tim što si pobedio na neki način ponovo samog sebe i što si sa jednim, prosto da ga nazovem trikom ili s jednom tehnikom, uspeo da utičeš na svoje telo, na svoje strahove i čak po Wim Hofu i na vegetativni nervni sistem. I ja u to duboko verujem da sa tim vežbama disanja prvenstveno i tekako može da se utiče na naš nervni sistem na jedan izuzetno pozitivan nivo. Ja primenjujem to gotovo svakodnevno, mogu da kažem. Svakodnevno se koncentrišem na disanje, na vežbe disanja. Sad, da li se radi o smirivanju koje se radi u vodi ili se radi o toj hiperventilaciji da se čovjek pripremi za takve stvari, nebitno, ali radim to. Meni je to bio jedan od apsolutno life changing experience-a koji mi je pokazao ponovo da mogu još mnogo više nego što sam mislio. A s druge strane, to kad smo imali taj prvi seminar, ima tamo neki retreat Jandala pored Krčedina, to je fenomenalno prelepo mesto. Ja sam i Gaj posle rekao na kraju te godine, ja sam njemu rekao, ta dva dana koja smo bili tamo, družili se, išli u led, disali, klopali, zezali se, su mi bila dva najlepša dana te godine. Toliko je to, ja sam napravio čak jedan video vlog o tome, ima to na mom kanalu, zove se Wim Hof metoda prvi put na Balkanu, koga interesuje nek pogleda taj vlog. Obavezno. Ne, stvarno je cool. I ja mislim da je to jedna sjajna stvar koja se uklapa i u tvoj način života, ali i u moj način života, znaš, koji nije identičan tvom, ali ima jako puno sličnosti i ima jako puno paralela između mog i tvog načina života. Jedan od njih je i apsolutna ljubav prema prirodi. Ti si to otišla čak malo i dalje i postavljaš na svoj Instagram profil videe u kojima se prosto buniš protiv te bahatosti prljanja okoline. Dosta je ta kolektivna svest u Srbiji, ja mislim i na celom Balkanu, na jednom niskom nivou. Ja ne znam zašto, ja ne mogu shvatiti kako se ljudi kod nas prema onome što bi trebalo kao da je zajedničko odnose bahato, a svi umeju i tekako dobro u svoja četiri zida da čuvaju i da paze svoje lične stvari, i kad imaju neku vikendicu onda ta vikendica i baštica izgleda super, to je sve okej.
a ono što je zajedničko, kao što je neki park ili neka šumica ili neko jezerce, krljaj, brale, bacaj one konzerve, razumeš, od piva i od đubreta koje kakvog. To je strašno. Mislim, generalno Wim Hof je meni mnogo prijao, zato što te tehnike disanja, kad se ja umirim, pošto sam vrlo eksplozivna i kad se nešto iznerviram ili osjećam neku nepravdu, imam veliki rush adrenalina, generalno, i ono kreće da mi se znoje dlanovi i sve, i to je u sportu stvarno bilo fantastično, jer onda usmeriš to na nekog, ali u realnom životu baš nije dobro, jer pravim dosta incidenata sa strane, onda mi je to onako nekako, pošto ne mogu, još uvijek nisam došla u stadion gde mogu da se smirim i da radim jogu i da meditiram, nekako moj temperament meni to ne dozvoljava, ali ja meditiram na neki drugi način. To radim kroz tehnike disanja Wim Hofa, kroz jutarnje trčanje kada ne uzimam telefon i budem sama u šumi sa crkutom ptica pre 6 ujutru. I nekako na taj način ja sebe hranim za ono što me čeka u toku dana. Mm-hmm. Wim Hof je odličan metod, jer ti si svestan da tvoje telo, da ima neverovatnu snagu na hemijske reakcije tvog tela. Mm-hmm. I da ti možeš svojim umom da iskontrolišeš šta se dešava sa tvojim receptorima, bez obzira šta ti spoljna sredina nameće. Mm-hmm. Ja opet to nekako sve volim da umrežim jednu i drugu stvar, jer ti si svestan, kad uđeš u onu hladnu vodu, hladno je. Tebi se pale sve reakcije u telu, smrznuće se sve. Fokus i koncentracija na kontroli emocija, hemijskih reakcija u telu je ultimativni, opet što ti rekao, osjećaj samokontrole, zadovoljstva. Da, da. I ti kad sediš tamo u toj vodi 3 minuta, 4, koliko smo sedeli, 2, kako ko, taj posle raš, to ljudi, znači pogotovo ljudi koji možda nisu navikli na te, ja trčim trke, imam te napade konstantno, znam kako sebe da podignem i da spustim, oni osjećaju taj raš besmrtnosti, kako ga ja nazivam. Znači onaj osjećaj da si onako pobedio sebe i da sad, to je momena da ti možeš da izdržiš i neke druge stvari u životu. I da možeš sa tom tehnikom da se u nezgodnim situacijama smiriš, da znaš da možeš iskontrolišeš loše emocije, loše misli, da se očistiš, da tehnikom disanja uvedeš svoj mozak u zen stanje, da ti trepere dlanovi, da si ok, da ležiš doli, da se smiriš sa svojim mislima i da posle adekvatno odreaguješ neimpulsivno na situaciju i bez mentalnog pritiska da će ti se nešto desiti, pošto je strah najveći način za manipulisanje i za najveći je problem za nas u glavi, generalno strah. Da, najveća kočnica moguća, da. Tako. Izvini, ja sam te prekinuo, prebacio sam se na temu o prirodi, a ti nisi još završila sa Wim Hof metodom, tako da ostajemo još na Wim Hof metodi. I želim da te dopunim možda samo sa jednom rečenicom koju je rekao najveći jiu-jitsu borac u istoriji tog sporta, Rickson Gracie. On je rekao, ukoliko naučiš da kontrolišeš svoje disanje, uspećeš da kontrolišeš svoje emocije. Po meni tu se dešava na hemijskom nivou jedna, pored svih stvari koje se dešavaju, ali u bazi dešava se jedna vrlo jednostavna stvar. Mi kad smo nervozni, mi smo zapravo najverovatnije samo u stanju hiperventilacije, jer smo uzeli previše, imamo jednostavno, postoji taj odnos ugljen dioksida i kiseonika u krvi, i ako on nije u balansu, ako je nivo kiseonika veći nego što bi trebao da bude, onda ti se osjećaš tako, možeš i anksiozno, i adrenalin odmah radi, itd. Međutim, ti kod Wim Hof metode naučiš da sa tim dugačkim izdisajem i sa tom nepotrebnošću da odma uzimaš vazduh, jel tako? Tako je. Ti dovodiš sebe u stanje apsolutnog mira. Apsolutno. I to je kontrola. To je kontrola i to je fantastično. I ti si onda, kad uspostaviš takvu kontrolu disanjem, sa kojim se može jako, jako puno raditi na našem i fizičkom i mentalnom razvoju,
ti si onda u stanju, pazi, čak i da odeš da sediš u ledu mrtav ladan i da... Bez problema. Da ne, bez ikakvih problema. Tebe krene da hvata grč, međutim tvoje telo tačno zna da ti moraš da odeš u stanje opuštanja i tu sva bol i sva neprijatnost prestaje. Sjajna stvar. Apsolutno sjajna stvar. Nadam se da će Bane, sad kao sugeriram, Bane, pošto je ovaj bio odložen, čekamo neki u septembru. Čekamo, čekamo. To moramo sad, moramo i Gaji da damo gas, ovaj, da se, da, malo, da, tu, da. Da se malo tu još više angažuje i da skupimo neko stvarno super društvance na nekom super mestu i ono provedemo dva dana u da, totalnom, da. U totalnom. Ha, ja sam, da, i super sam ljude, stvarno ono, što ja kažem, na tim... Generalno izbegam sva gradska dešavanja i sve da. To, ali kad odim na tako, na stvari na kojima se pojavim, upoznam mnogo gotivne ljude, koji su vrlo slični o mom shvatanju. Tačno. I onda kada, znaš, ono, mislim, sad ovo sad zvuči opet pogrešno, baš me briga. Znaš, ono, zovu me na milion tih dešavanja koje su jako nebitne. Koga boli uvo, koji je najbolji influencer lajkova na Instagramu, razumeš? Da. I onda kad ne vidim sebe da tu imam neku, znaš, ono, kao, kako, šta to meni znači? Da, ka, da, da. Koju poruku vi želite da pošaljete? I onda, znaš, ono kao, stvarno, ne pojavljam se, ne idem nigde, ne, svi zovu me na 500 strana, ali te ljude, znači, s kojima se skapiram preko telefona i čiju priču ispratim i upoznate sam, stvarno, ono, napravim odličan prijateljstvo, iako možda nismo u svakodnevnom kontaktu, ako me nazovu, dogovaramo se na kec za bilo što. Da, da. Da, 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 ja sam isto upoznao divne ljude tamo, stvarno, i sa mnogima sam ostao, sa mnogima sam ostao u kontaktu, ovaj, desi se tu neka hemija između ljudi, znaš, kad tako nešto radiš, zajedno dišete u onoj prostoriji. Zajedno, to ti kažem. To je neki bonding, znaš, to je neki bonding koji ti se neće desiti na nekom seminaru kako se prodaju, kako se prodaju osiguranja, razumeš, to je potpuno, potpuno nešto drugo. Nikola, vibriraš na istoj frekvenciji kao ljudi koji su tu sa tobom. E, i to je to. Da, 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 da. To je kao, pa to verovatno i ljudi koji idu u crkvu, znaš, se vežu za tu crkvu još jače, jer su tu okruženi... Ukačiš se, ukačiš ja kažem, onaj moj hashtag, ukačiš se na vibe. Da. Znači, ti osjetiš, znači, nemo, ako si uznemiran, grupa koja je već iskusna, te izmiveliš. Da. Da, da, da. I uvučete u tu pozitivu, znaš, ono kao ovo možeš to, jednako tako možeš da odeš i u pogrešnom, jel? Ali ovo su neka grupa ljudi prave stvari, da. Koje isto ona, iako nisi možda si skeptičan u početku, da. Osjetiš, znači ne možeš da osporiš, osjetiš. Apsolutno, da. Ej, kaži mi, prekinuo sam te samo, ovaj, vratili smo se u stvari na Wim Hofa, šta Aha. možemo da uradimo mi obični ljudi, da podignemo malo svest kod našeg naroda, znaš kako, ja živim veći deo svog života u inostranstvu i najveći deo, Znam, najveći mislim... deo u Austriji i mogu da ti kažem, koliko god ja sad ne, ja ne smatram ja da su Germanci nešto bolji od nas, naprotiv, ja smatram da su narodi Srbi i svi narodi koji žive na Balkanu, ja mislim da smo mi čak mnogo talentovaniji, topliji, čak i bolji ljudi od njih. Srdačni, iskreni, srdačni, iako smo... Da. Znači, da. Ja kažem isto, ja ono, kad me pitaju, rekao, znam, u Srbiji tačno, znači nećeš ono nikog, tačno će svi znati kako se osjeća, znaš, ona, u Americi ti se svi smeškaju, znači, ja ne znam šta je tamo iza, znaš. Da, znači ništa, ali... naravno, ništa naravno protiv našeg naroda sa što se ove teme tiče, međutim, možemo da naučimo jako puno, jer ja, recimo, ovde u Austriji konkretno, je ta svest, očuvanja onog što je zajedničko, a pogotovo kad se radi o prirodi, na jako, jako visokom nivou. Da. Znači, jednostavno, jebeo mater, nećeš baciti papir na ulicu, nećeš baciti konzervu na travu i tako dalje. To je gotovo nemoguće videti. I ja čak ovde smatram da ovi ljudi koji čiste te ulice, ovaj, smetlari i tako dalje, oni ni nemaju, naši ljudi im ovde ni ne ostave nešto puno posla. Znaš, jer sklone to sami. E sad, ja sam kroz tvoje videe na Instagramu video da to kod nas nije ovaj baš slučaj. Da, da sam pokazuješ. Ja duboko frustrirana s tim. Ti si duboko frustrirana. Da. Ti si duboko frustrirana s tim i uvek to snimaš i pokazuješ. Da. I sa time na neki način ti dižeš zapravo glas
protiv toga i o tome što je jako lepo i jako pozitivno i veoma kreativno opet s jedne strane. Međutim, kako još, šta možemo da uradimo? Eto, pričamo o tome, slikamo, nema tu Nikola, sad. jel mi veruješ da sam ja, mislim, pored toga što stavljam na Instagram, ja sam tagovala sve odgovorne za čišćenje šume i za znači, gradsku čistoću. Svi su me blokirali na Instagramu, pošto je to rešenje za sve probleme da se blokira nešto ili da se ne vidi. E Da. sad, isto tako je edukacija ljudi da to nije okej, okay, znaš. Da. I sad, ja se svaki dan susrećem sa ljudima u šumi, mislim, ja kad vidim, ja opomenem glasno. Da, Zašto naravno. si bacio? Naravno. Znači, da te, i onda, znači, imaš različite reakcije. Mislim, opet sam imala x situacija. Mislim, pošto ja prijavljam i divlju seču šume, stvaranje divlje deponija, inspekcijama, radim sa šumarima, radimo aktivno pošumljavanje Zvezdarske šume, jer tamo živim. Mislim, namenski sam se preselila u šumu, jer mi je stalo, ono, da pluća Beograda sačuvam, znaš. Da, bravo. I, mnogo mi je krivo zato što svako nas misli da će neko drugi nešto da uradi, dok ne skapiramo da smo mi ti neki drugi, znaš. Da nije lepo ni kad se baci žvaka, pikavac, kesa, da je to sve isto. Da. Znači, da to ponašanje koje se dešava na ulici Da. se prenosi, znači, svako, što bi rekla moja mama, ono, da svako uzme i uradi istu stvar, to je već puta 9 miliona. Da. A zamisli da svako pokupi. Da. Znači, ti namerno uništavaš, a ne radiš ništa što ja zovem madre, mislim, ono, planetu, jel da ja zovem madre i tako joj se i obraćam, ono, kao živom organizmu, madre, izvini. Da svako od nas, ono, pođe od sebe i na način na koji on može da poboljša odnos prema prirodi, od koje apsolutno samo uzimamo, a ništa joj ne vraćamo na individualnom nivou, a želimo od institucija da to radi. To jest, čekamo da to opet neko drugi uradi. Tačno. Znači, moramo da krenemo od nas sami. Tačno. Znači, da krenemo da koristimo što manje plastike, da nemoj da koristiš slan. Samo nemoj da koristiš slančicu. Eto, nedelju dana vežbaj, kad dođeš u kafić, pošto sad ne da rade, reci neću slančicu. Male stvari. Plastike, recikliranje u Srbiji, reciklaža apsolutno ne postoji. Ja zovem 10 puta da dođu da pokupe svu plastiku, pošto mi recikliramo u hangaru i svu plastiku od vode i od svih skupljamo, zovemo da se reciklira. Znači, trudimo se da svako od nas, trudim se da svima koji imaju interakciju sa mnom, kažem da stvarno svi možemo da utičemo pozitivno na svet oko sebe, u bilo kom aspektu. Znači, ako vidiš da neko kida i baca đubre, opomeni ga. Biće mu glupo, bit će i tebi glupo, ali ćeš uraditi dobru stvar. Ukoliko, znaš, ono, meni si kao, ok, tagujte me na đubre i treba, jer sad svi više, koliko ja smaram na tom Instagramu, svi više primećuju da više ima, da vide to đubre i da im smeta, da to nije ok. Tačno, tačno. Razumeš? I meni je dovoljno drago da ja tim mojim Instagram videima ili što stavljam, podstičem razmišljanje o tome da to nije ok. Da nije okej da se seče šuma, da se ne sade drveće, da nije okej da smo jedni od najzagađenijih gradova na svetu i da ništa ne radimo povodom toga. Nije to, mene samo nervira jedna stvar. Znači, ti ne treba da platiš, niti da uradiš nešto mimo svoje rutine, dnevne rutine, da bi uticao pozitivno na planetu Zemlju. Tačno. Tačno. To su male stvari koje možeš da uradiš. Tačno. Mini. Mala mini stvar, butterfly efektom, ono, ripple efekt, domino efekt, stvara ogromne promene. I kad Tačno. to skapiramo kao individua, da nismo nebitni, kao jedinka. Znači, on kao, šta ja recikliram 3 flaše? Da, i on će tvoja drugarica da reciklira 3 flaše, i onda će onaj tamo da vidi da si ti reciklirao 3 flaše. Svaki dan 3 flaše puta 365, mačko, uradila si stvarno dobru stvar. Tačno. Tačno. Znači, Bravo. mi kao individue imamo veliku moć, samo to ne doživljavamo zato što smo tako mali, ali svako od nas može pozitivno da utiče
i da menja svet oko sebe, pa će tako promeniti velike stvari. Da, sa tim. Ja sam za bilo koju stvar, pogotovo za očuvanje prirode, sam apsolutno propovedam da svako može svojim primerom da utiče na svet oko sebe. Sportom, zalaganjem, na poslu, bilo kojim zalaganjem. Ne, ja sam sport, jer je sport meni najbliži, tu se osjećam najkomfornije. Ali i na poslu, znači te mini stvari koje ti možeš da učiniš da bi naše društvo, pogotovo u Srbiji, raslo, moraš da kreneš od sebe. Bravo. I meni je mnogo, znaš, ono, mene dosta Nikola ljudi kao, jao, ti kao stalno nešto. Rekao, ne, ja sam veliki patriot. Veliki. Mm-hmm. Ja živim i radim u Srbiji. Mm-hmm. Ja sa mojim znanjem, CV-em, s nalažnjima se ugrajem bilo gde. Za mnogo veće pare. Mm-hmm. Za mnogo, mnogo urednijoj zemlji da me ne boli glava, da me boli uvo. Neću. Ja hoću ovde da pokažem da može. Da može tamo neka zjakava, tetovirana, velika, koja izgleda, koja ima britak jezik, koja voli sve, koja čuvar prirode, koja ne jede životinje, koja trči 100 km, ima svoj posao da živi u svom svetu na pozitivan način. Bravo. Jer razum, znaš, ono kao... Bravo. Lako je meni da se spakujem i da odem nazad u Boulder da imam posao na fakultetu i kažem, ovi ništa ne rade, ovde je politika. Znaš, jasne. Lako je ocenjivati, promeni nešto, znaš. Kao lako je, oni sve, svi bacaju, svi, pa promeni nešto. Bravo. Potpuno si... Uradi nešto. Potpuno si znaš, upravo ono, i... za milion stvari. Znaš, onda nisi kao, ti imaš te... Da, ali ja biram gde ću svoju energiju da dam. Ja biram način na koji želim da utičem na ovaj svijet. Znači, ja ne želim da se podlegnem pritiscima, da budem, ono se kao, svi su, znaš ti uvek raspoložena? Pazi, ljudima smeta što sam ja uvek, nešto, znaš, ja tebi dajem moju energiju u kačici. Otvori. Ako kako možeš. No, fokusiraj se. I razmisli o tome kad si sam kućiš kako želiš da utičeš na svet i kako misliš da ti taj svet svojom vibracijom kojom puštaš napolju vraća. Da. Da. Znaš. Znači, svi koji niste zapratili još Jasminu Aleksandrov na Instagramu, da je zapratite i da pomognete njenu borbu za ipak malo bolju Srbiju. Čistiju, tako je. Ništa drugo. I na jedan, i na drugi, i na treći, i na peti. I mentalno zdraviju. Mentalno zdraviju. To sve podrazumeva, pod čistiju, znaš. I raspoloženiju, i mentalno zdraviju, i veseliju, i optimističniju. Mislim da nam to, jako fali. Mislim da generalno, ne samo našoj zemlji, nego mislim da generalno svetu i tekako fali optimizma. Znaš, a bez toga nećemo ništa napraviti. Ajmo malo na još par pitanja slušalaca i gledalaca. Kapiram se. Pa kažu ovako. Znaš, ono kao... Šta? A? Šta? Rekao, toliko da ja mogu pričam ono 3 sata, kapiram, da će mi se da pis preskaču. Ja i ti možemo 10 sati sad da pričamo. 100% sam siguran. Sigurno. 100% sam siguran. Dušica Vojinović 5 kaže... Da li je Jasmina pristalica estetskih korekcija? Uj, pa lično nisam. Dobro. Ali ne ocenjujem druge ljude na osnovu fizičkog izgleda. Ok. Drugo pitanje, da li... Recimo, da tako mogu to da sročim. Meni je krivo što ljudi ne vole sebe. Mm-hmm. Isprati me. Ja, sad neko kaže, ti kao protiv si estetskih operacija, a tetoviraš se. Uh-huh. Ja volim svoju unikatnost da izrazim kroz tetovaže, kroz, mislim, to je moj, ja sebe tako doživljavam. Uh-huh. Znači, ja imam, kao što planiraš, ako ti sebe ne doživljavaš i ako misliš da će ti to promeniti svoj život na bolje, uh-huh, bez drugih psiholoških backgrounda koji stoje iza toga, vidi. Razumeš? Uh-huh. Meni je krivo
meni je mnogo krivo što sve devojke u Srbiji izgledaju isto. Meni je, Nikola, to mi, srce mi se slama. Šta misliš meni tek, šta misliš meni tek kao muškarcu? Meni je to katastrofa. A šta misliš meni tek kao muškarcu? Razumiješ, meni je to... Znaš, on si kao ti si protiv. Ne, meni je žao što ti nisi okej u svojoj koži. Nemoj da se... Znaš, ono, Nikola, meni su... Evo, na zubi. Znači, ja imam ove oči... Meni su... Ja ne znam ko mi nije rekao da promenim zube. Ej, pa čekaj, moram ovo ti ispričam. Gostovao sam u podcast inkubatoru prošle nedelje, eto ko nije gledao nek pogleda. I onda mi je tamo onom Q&A stiglo mi je pitanje od nekog. Alo, kaže, kakvi su ti to pobrkani zubi, kao, brate, 21. vek je. Slušaj, ja sam umro od smeha, razumeš? Zato što ja smatram da imam prvo su zdravi, svi su moji, meni su i lepi. Sad, što su malo tu veći, pa su se malo pobrkali, ma šta me, bre, briga. I onda sam im rekao, znaš, tamo sam odgovorio, rekao, ali moram da priznam da sam se interesovao za one providne, kao, znaš. Međutim, kad sam ja video to košta nešto, nemam pojma koliko hiljada eura, bilo je samo hvala na pažnji, doviđenja, kako, sad ću s 50 godina, ja razumeš sebi da peglam zube, baš me briga. Pazi, meni su suflirali ono, pošto kao radim kao maleke, mislim, ili ono, znaš, kao to bi samo kad bi to, rekao, znam, ali ja mnogo, vi ne znate koliko sam ja ponosna na moje zube. Prvo, što ti rekao, zdravi su, drugo, čine me specifično. Naravno. Znači, to što ja sad šuškam, što mi kec prelazi, znači, meni je to sve beskrajno simpatično. Sve, znači, moj zubar mi, svaki put kad odim kod zubara, on mi kaže, hoćemo li staviti protezu? Neću da budemo svi sami, ili neću. Evo, ja neću da imam prave zube, služe odlično, lepo izgledaju, beli su, ja srećna. Ti si za mene, evo da ti kažem, ja sad kao jedan malo stariji gospodin, iskusan muškarac, ti si za mene jedna od najlepših žena u toj zemlji, tačka, brate, kako menjanje, bilo čega, šta ti je, ne budi luda. Pa ti, ba, mislim, hvala ti, ne znam da primim kompliment, ja, ovaj, ma jo, ali... bre, ja to stvarno, majke mi, ja to stvarno mislim, šta ti je, bre? Stvarno kad, znači, to... ja sam skroz okej sa svojim nedostacima, mislim, nedostacima. Moje telo tako dobro mene služi i tako dobro izgleda i tako dobro smo i kad se ugojimo 10 kila i kad sam u top formi. Hvala Bogu. Znači, ja sam mnogo srećna i opuštena u svojoj koži i kapiram da to svi vide oko mene i onda jeste, je valjda to... Jeste, pa potpuno, i to zrači dobro. Znači, razumeš. Njima da je okej, brati, da si ti ono, znaš, ti... kao malo kriv. Daj, ti si žena, razumeš, kod koje se vidi da nemaš komplekse, da nemaš... da se dobro osjećaš u svojoj koži i to treba pokazati, takvi treba ljudi da budu, razumeš? Ej, znači, samo uopšte još... nemam, znaš, ono si kao, ne, sve, ja apsolutno nemam ništa protiv niske. Znaš, ono sve ima sa dozom, znači, mnogo volim svoje telo. Volim da ga pokažem, volim nekad da ga sakrim. Ozbiljna mašina, oporavi bila se brzo. Da, izvini, bila si čak i na naslovnoj stranici Playboya, koliko sam negde pročitao. Ej, jesam i Playboya i Maxima i tako. Zamisli. Znaš, ja na to drugi, ljudi doživljavaju mnogo više, kao, jao, da. Stari Grci i Rimljani su veličali gola tela i pravili statue. Znaš, je sad je drama što sam ja bila na Playboyu. Ono, kako veoma pametne i elokventne i hrabre žene su bile na stranicama kultnog magazina koji ja doživljam, koji obeležio celu epohu neku. I meni je stvarno cool što sam se našla tu i ovaj, kao sportiskinja i kao žena. Ma, i stvarno, hvala ono, Bogu. I dan danas sam, fazono, opet bi se znašalo kao, nemam nijedan moment, kao, super mi je i dobro sam se provela i bila je super ekipa i u Maksimu i na ovom i radila sam i neke druge fotografije ispod gde nemam odeće na sebi i super su ispale, radili smo, tako da, ovaj, nemam nikakav problem sa tim. Svaka čast, zaista jako, ovaj... E, idemo sad malo još na pitanja. Strahinja Stanković, naš stalni slušalac i gledalac iz Zemuna, pozdrav za Strahinju, kaže, da li su treninzi bodybuildinga štetni? Kaže, jer su ljudi po teretanama uglavnom primorani na takvu vrstu treninga, a kaže, vrlo se tu malo radi onda stabilnost i mobilnost. Pa, to što smo pričali malo pre, znači, meni je prioritet
Pored toga, znači, da si zdrav, da si prav, znači da nemaš neke fizičke nedostatke, to je da te fizičke nedostatke koje ja primetim na prvom treningu, evaluaciji, znači na svim tim stvarima gde te ja testiram, generalno popravljam kroz vežbe korekcije, znači radimo apsolutno i vežbe mobilnosti stezanja i aktivacije kora, asimetrije, znači bukvalno sve napravimo dobru podlogu da bi ti posle mogao da gradiš mišiće. To je prioritet broj jedan. Tačka. Da. On je takođe pitao da li testiraš mobilnost svojih klijenata i da li ti bolje prijaju ili da li su bolji grupni ili individualni treninzi? Pa, individualni treninzi, e sad, tu sam ja i sa jedne i sa druge strane. Ja mnogo volim energiju grupnog grupe, treninga. Da. Znači, nema tog, znači, šta može u grupi i kako grupa može energiju da proizvede. Ali opet, na grupnom treningu ja kao trener ne mogu adekvatno da posvetim tebi dovoljno vremena u grupi od 15 ljudi da radim samo na tvojim nedostacima koji su možda tebi neophodni. Jasno. Zato su grupni treninzi. Personalni treneri, tu smo jedan na jedan. Nema gde, nema džidenja. Znači, bukvalno, nemaš energiju, ali imaš mene koja ti brojim, koja te isto, sa istom energijom koja vodim i grupne treninge, radim i personalne treninge i jednako isto slavim tvoj napredak, verovatno više nego što rade i vežbači. Znači, sigurno više. Bravo. Ja sam ono bukvalno keva za te stvari. Da. I mi veruješ, kad sam spremila ljude, vodila sam 20 ljudi na Spartan, spremili smo se 3 meseca. Dobro. Ja sam plakala kad su oni završili trku. Znači, od sreće. Od zadovoljstva. Od sreće. Da, divno. Od što se niko nije, što su oni svi, što sam videla tu njihovu sreću, znači ovolike oči, znaš ono. Sjajno. I bukvalno sam bilo, znači ono, tako da i, na primjer, početnici koji dođu kod mene, ja treniram i vrhunske sportiste, profesionalne sportiste, treniram i apsolutne početnike koji mi se u startu pravdaju. Rekom, nemoj, da, autosugestija je čudo. Nemoj da izgovaraš ono što nećeš da čuješ o sebi. Čudo. Nemoj sebe da spuštaš. Bravo. Društvo, ljudi oko nas nas već dovoljno obaraju i žele da umanje tvoju vrednost. Nemoj to sebi da radiš. To je prva stvar koju kažem svima koji dođu kod mene. Nemoj. Bravo, majstor. Ja ti ne dozvoljavam. Idemo na sledeće pitanje. A pre sledećeg pitanja, da vas podsjetim, samo u prošloj epizodi Nikola Rajme podcasta, gost je bio Igor Rakočević, naš legendarni košarkaš, sjajan podcast, pričali smo o svemu i svačemu, pa ako niste, pogledajte. Pitanje za Jasminu, Buda SSJ. Prvo kaže, ako može nešto da kaže o ljubinkinim mazohistima. Ljubinkinim mazohistima. Pa generalno, zdravo budu. Pokrenula sam sad za vreme ovog karantina Solitary Sessions, to je treninzi koje ja radim. Dobre. I koje sam napravila i usmerila na ljude i pustila im to na Instagramu, ali generalno Ljubinka sine replika iz Mini Smođeri. Naravno. Neko je čak i pitao u pitanjima, nećemo to posle čitati ponovo, kao šta znači to Ljubinka, rekao, pa moguće da ne zna. Ljubinka je rekao, izmini smo anđeli, Ljubinka u rat. Da. Znači, i Ljubinka, ja sam već i to bila tatin sin, i Ljubinka sine je moj alter ego kada treniram. Ja se tu Jasmina nekako izgubi i tu krene Ljubinka koja je ozbiljna kočijaš i psuje i koja je u fazonu mačko, znači šta sebi radiš da bi stvorila taj moment da ja opet u svakom treningu pobedim sebe u nekom momentu. I ljubinkini mazohisti su svi ljudi koji znaju šta je ljubinka i koji vole sebe da guraju do granice, da oni znaju da mogu da pobede sebe i tako. Znači, ljubinkini mazohisti su veliki ljubitelji dobrog treninga i eksplozije ono, endorfina posle treninga. Fenomenalno. Isti slušalac je postavio pitanje: kao borac za očuvanje okoline, šta je najgore sa čim si se susrela? I kaže, hvala ti što nas teraš da budemo najbolja verzija sebe, pa makar i kroz teror, kaže Buda. tako je. Najlakše je vladati kad su ljudi po teroru. Žao. Naravno, da. Nećemo na politiku, to ne. Ajmo. Šta je najgore s čim si se susrela u prirodi, šta te najviše šokiralo? Jo, ne znam, imala sam tako dosta
udaraca. Ja nekako kad mi neko ceče, poseče drvo ili nešto uradi, meni to stvarno plače mi se. Znači, da, verujem. Dosta sam dobro primam udarce. Aha. Ono, tako da ne znam koji bih mogla da izvojim, a da nisam mogla da posle toga izađem na vrhu. Recimo da kada sam krenula talasam po institucijama koje se bave zaštitu prirode, recikliranjem i sve, to što su me svi školirali dok nisam krenula javno da ih prozivam, i onda su shvatili koju moć imam da ja mogu da pozovem ostale ljude da isto to rade, a da nisam ja, tako da nisam ja problem nego ti. Bravo, bravo. Idemo dalje. Aca Zlatković, da li je ranije platila Nikola Radinvej podcast? Da li si gledala nekad moj podcast, pita Aca, pre ovo? Gledala sam par epizoda, gledala sam sad delove ovo sa Stošićem, što se stavio, jer je dolazio tu u salu i ono, znamo cool. Se više puta, da. Gledala sam sa Roninom, dobro, Mišom. Sa Mišom, Bačulom i Banetom, jeste i oko njihovih mojih heroj akcija i svega što su bili i par boraca, Đakić, isto, koje znam ovako, pa sam da su rekli. Nisam gledala sve, ne mogu da kažem sada. Preporučujem da ne bi pitao, ali sam odgledala. Preporučujem ti jedan podcast koji nije mnogo gledan, preporučujem ga i našim gledalcima, sad to je podcast sa Branimirom Rosićem, muzičarem, jednim mojim dobrim drugarom, jer taj podcast je ceo prošao malo kroz muziku, malo ovako, malo onako, Branimirko je apsolutna legenda, svirao je sa Manu Čaom i svašta nešto, tu ćeš zanimljivo da vidiš. Z. Barjak kaže, pitanje za goštu, gdje se kupaš, gdje školjke skupljaš? Nije on to verovatno ništa mislio, naravno, pusti. Loše. Pa da, ja sam video... Zna da sam veliki ljubitelj rap scene, ono, još davnih dana, da. Tako da kapiram da je na to, na tu horu, pošto postavljam da. Često na Instagramu verseve old school rapera naših. Da. A video sam, da recimo, video sam recimo da voliš Adu Bojanu, to sam video po slikama, jel' tako? Da. Šta su još volim tvoje plaže? Volim tamo da ti zaštikam. Jel mi veruješ da spavam u šatoru na plaži da me niko ne vidi? Verujem ti, što ti ne bi verovao, šta ćeš lepše? Nema lepše. Šta ćeš lepše, probudiš se ujutro, ono, probudite svetlost, miris, vazduh. Istočiš na plaži dok svi još ne ustanu, pokupiš naravno svoj džubre što su ostavili veliki ljubitelji prirode. I onda može dan da počne. Da. Mnogo volim prirodu, mnogo se osjećam smireno i na svom kada sam na planini, na vrhovima, u zelenom. Osjećam se slobodno, da. Ne nosim telefon, ne nosim, bukvalno se svu svoju energiju posvetim prirodi jer me ona leči. Da. Mislim, sad ovo može da doživi ko kako hoće, ali meni je to, kako bih mogla da ostanem ovako pozitivna i gotivna i puna elana, meni treba moj mir, moje prirode. Da. I s vremena na vreme volim da odem sama da na pešačenje sa određenom grupom ljudi i da se vratim prirodi. I da se odučim od svega koje me ludilo Beogradu dovede i da se ponovo vratim i složim kockicu u glavi, što bi rekli. Da. Meni s vremenom mi je sad prosto postalo neshvatljivo da se ljudi lože na luksuz. Da. Znaš, ono sad, da. Meni je neshvatljivo da neko, da je nekom recimo bitnije da ima torbu Louis Vuitton koja košta 2000 eura, a sa te 2000 eura može da ode negde u neku prirodu, na pojma nemam koliko dugo, da uživa, da putuje, da bude sa prijateljima. Apsolutno. Ja te ljude opet, mislim, da me ne shvate pogrešno, mnogo je, opet smo učeni da se zadovoljimo fizičkim stvarima što nas drugi ocenjuju. Mm-hmm. Misliš da to ima svi veze. Znači, status luksuza. Da. I meni je, opet ja to vraćam, pošto mnogo volim psihologiju, mnogo volim da znam pozadinu stvari, da ste sad kroz ovaj podcast skapirali to. Znači, ja uvek to doživim kao da ima tu nešto. Znaš, kao sad ti, ne bude mi žao, nego hoću da znam, opravdaj mi to. Kako misliš da to, znaš, i onda kad ti uđeš, znači ti sad,
ja zamisli da sam ja sad petogodišnja devojčica, objasni mi šta tebi znači ta Louis Vuitton torba. Da. Jadran Mil, naš slušalac i gledalac iz Hrvatske, pita ovako, kaže, omiljeni sport, pratili MMA, pratili nogomet? Jo, MMA slabo, iako mi je zabavan, ali slabo. Znam da ti je, generalno, borci su ti onaj, bit će sad ono hit, ali respektujem sve, ali ne pratim sad da znam. Fudbal isto tako, ono, kažem ti, Čali mi je bio fudbaler, ali nešto nisam... Jer mi veruješ da slabo i basket sad pratim. Da, znači, totalno sam u nekom drugom, ono, pratim sportiste, pratim ljude sa kojima se družim, ali nekako sad nisam fanatik da nešto moram da ispratim neki sport. Ono, jeste utakmice, play-offovi, kad igra društvo moje, kad igra pratim, naravno, kad igra reprezentacije, to su mi ortakinje. Mislim, jasne. To pratim, ali sad ovako da imam... da sam fan nečiji, da sad pratim njegove, stvarno nemam, pratim Nemanju. I to je to. Da. I Gaja mi je ukazao na jednu stvar koju nisam znao, a to je da si glumila u onoj dokumentarnoj seriji Dosije. I to si glumila, i to si glumila onu našu košarkašicu, zaboravio sam sad ime. Tako? Mislim, apropo toga, ja nju znam iz basket priče, razumeš? Ona je bila seniorka kada sam ja tek ulazila, ono, pioniri petlići, juniorsko, i nekako smo uvijek svi znali za Pip Pantere. I opet je ta stvar kao i Playboy i Maxim. Ona je kultni lik, razumeš? To što radi, ja se verovatno, mislim, ne slažem se sa tim, nisam saglasna, ali ne možeš da osporiš da je ona kultni lik. Da, da ona uzima, razumeš, neki status koji se opet, naravno ja ne slažem s tim, ali ne možeš da je osporiš da je napravila nešto veliko. Da, oni su dosta šmekerski te pljačke sve radili. To ti kažem, ne znam, znači baš je šmekerski. Ona je sada u zatvoru, je li tako još uvijek? A tako je to? Propos toga, ja, dok je ona bila u zatvoru u Grčkoj, u Atini, ja sam tad igrala u Panathinaikosu. Wow, zamislim. To ti kažem, i onda je sve to ono kad me Mašan zvao, bukvalno kao, jer Mašane, nemam vremena. Kaže on, ne može niko drugi, moraš ti. Rekao, nemoguće da nemaš nijednu glumicu, a pritom nisam plava, da glumi. Kaže, ne, moraš ti. Rekao, ajmo si igramo. Super. I stvarno mi je bilo super, i ona ekipa je bila gotivna, i nadam se da smo verno preneli njenu priču. Ono, obzirom da je sreće mi, ono, s vremena na vrijeme, na trčanje i sve, rekao, samo ti, da li sam te ispoštovala? Super, baš zanimljivo. Tako da, eto, omaš nekoj gotivnoj ženi koja je ispala laf. Možda ne na pravi strani, ali... Koliko dugo je ona bila u zatvoru, znaš? Više puta. više puta po nekoliko puta. Pa to. Više sad, puta. Ovo sljedeće pitanje mi onako malo... Ajde da ga odgovorimo, Ljubica Aleksić, najbolji savjeti za treniranje. Ajmo tu neke ono kao... Basic. Da. Afirmativno razgovarajte sa sobom, to dobro. Mi je uvijek prva stvar kod treninga. Ne mogu, neću, ne, naravno da ne možeš ako si tek sad počeo. Znači, ja mrzim kad neko se otpiše u početku, to sam ti malo pre rekao. Znači, odluka o tome da želiš da promijeniš nešto kod sebe leži samo u tebi. Ja ne mogu da želim umjesto tebe, moraš ti da želiš jednako koliko ja želim da ti promijeniš svoje loše navike i da se podsakneš na bolje. Biće ti teško, uvijek kažem, ono savjet, bit će ti teško 3 nedjelje, jasno. Imat ćeš upale, sve će te boli, a ćeš se osjećati lepo. Bravo. Zorić Marijana, iz kog razloga je prestala sa košarkom, i ako može malo detaljnije o karijeri? Sad tu smo mi već spomenuli da je tebi to jednostavno nije te više radilo. Bukvalno. I to je. Znači, nekako se taj pohod... Znači, ja sam... Ceo život bila u sportu i taj basket mi je bio, želim da igram u NBA-u, želim da idem u Ameriku, želim da igram u vrhunskim klubovima. I kad si sve to odradio i došao si na taj nivo, ja sam mogla da igram, Nikola, još, ma mogu i sad da igram, realno bolje sam fizičko spremna nego kad sam igrala basket. Verujem ti. Sigurno. Ali tog momenta jednostavno, sedela sam kući, dobila sam poziv od Gran Canarije. Odbiješ Gran Canariju, tad znaš da je dosta. Razumeš? Wow. I nisam, stvarno nisam se osjećala da više dajem tih ni 70% koliko mogu. Mm-hmm. I to je bilo to. Apsolutno jasno.
Milica Popović, gde si stekla najviše znanja o ljudskoj anatomiji? Da li je to bilo iz knjiga, seminara, ličnih iskustava? Kao što smo rekli, ono, dugogodišnja karijera, ono, što ja kažem, praksa je najbolje, najbolje učiš iz prakse. Stvarno sam imala, ono, kažem opet zbog basketa, sjajnu stvar da sam radila sa vrhunskim trenerima, sa vrhunskim fizioterapeutima, da sam imala odlične doktore i lošim isto tako, od kojih sam isto učila kako ne treba. Mislim, isto, znači, od iskustva rada s ljudima, mislim, sve licence koje sam dobila jeste, to sve naučiš, ali anatomija, svako od nas je individualan. Tačno. I svako telo je različito. I moraš da se prilagodiš tim uslovima. Ja radim i sa ono, fizijatrima, ako neko ima ozbiljan problem, naravno da se ja tu ne pravim pametna. Što vidim da dosta kolega rade, znači ja se posavetujem, vidimo neki zajednički jezik, kako ja to vidim rešenje, kako možemo to da napredimo i to je to. Znači ne radim ništa ono što sam videla na YouTube i kao to ćemo. Da, pa čak i jako, ja sam mislim u fizikalnoj terapiji i u svim tim medicinskim vrstama manuelne terapije već više od 15 godina i ovaj... I ja isto ne volim tu da previše nekako taj moj ego mi dozvoli da mislim da sam kao nešto jako super da. I da onda zapravo u nekim kiropraktičkim zahvatima možda čak napraviš i više štete nego koristi. Bukvalno. Ukoliko nisi imao jasnu sliku, anamnezu i dijagnozu problema koji taj pacijent ili klijent ima. Ja isto, mislim, vrlo sam... otvorena po tom pitanju, da ću saslušam savjet i da se posavjetujem s nekim, izložim svoje mišljenje, ja nisam najpametnija na svetu, neke stvari koje radim, ali volim apsolutno da čujem i drugu stranu. Mislim da je totalno apsurdno da neko misli da je najpametniji. Ono. Apsolutno. Taj sigurno nije ko to misli. Pa to to, ako se okružuješ, znaš, ako misliš da si najpametniji u sobi, izađi iz sobe. Znaš. Da. Veli Mirovica CC. Za koliko vremena mogu početnici da napreduju u crossfitu kod nje u hangaru? Pa generalno svima kažem 3 nedelje dok naučiš svoje telo na promjenu sistema rada. Mm-hmm. Znači 3 nedelje ti treba dok tvoje telo ukači i stvori novu naviku kako treba da se ponaša, šta treba da radi, šta treba. Znači razvijanje neke nove navike i odbacivanje starih je potrebno vreme, naravno. Mi smo svi bića navike. Tako da, generalno, daj mu 3 nedelje da te prođe prve 2 nedelje euforije, pa 3. nedelja paka da skapiraš da stvarno želiš ovo da radiš i da želiš ovima da se baviš. I od te nedelje onda kreće sve up. Znači, naravno, mora da prođe neki izvesni period dok telo ne ukači nove pokrete, dok ne vidi nove stresove koje doživljava na treningu, koje možda nije naviku. Tako da, to je sve individualno, ali iz iskustva to je neke 3 nedelje. Da, šta se dešava kad prođu 3 nedelje? Kako onda reaguje naše telo i pa, i sad duša? Već znaš kako treba, znaš ono, generalno kad svi uzmu olimpijsku šipku, pali ti se zglobovi, tetive i sad dok naučiš da to nije ništa strašno, dobro, da će to proći, da ćeš ojačati i sve, tako da ti posle 3 nedelje ti si već navikao na tu upalu mišiće i znaš šta je. Znači da je stvarno upala mišiće da se nisi povredio, nego generalno shvatiš kako te... osjećaj poslije treninga. Znači, kad radim ovo, palit će ti se ovo. Znači, ti naučiš da razumeš svoje telo. Bravo. Znači, kad mu treba odmor, znači, kad mu treba ovo, kad je ovo. Znači, moraš da naučiš da slušaš svoje telo. Ja ne znam kako se tvoje telo. Ako si umoran, mi menjamo trening, pogotovo s personalcima. E, devojke koje rade, ono, nastupaju uveče. E, umorna sam, nije nikakav problem. Dođi, odradit ćemo istezanje, odradit ćemo aktivaciju kora, odradit ćemo dobro, ono malu tonizaciju, znači nema lošeg treninga, loši trening je samo onaj koji se ne odradi. Ali, jednako tako moramo da znamo da je i odmor dobar trening, jer telo mora da se odmori. Apsolutno. Idemo dalje. Krleta, da li je zbog nekog kompleksa počela da trenira i da li joj je trening pomogao u donošenju bitnih životnih odluka i onda kaže, jel može pozdrav? Sad ne znam šta mu to znači, ili može pozdrav, ali da, ti pozdraviš Krletu. Pozdrav Krleta. Pozdrav.
mislim, rekli smo ono, ja sam dete sportista, mene je Keva igrala je rukomet, porodila se, dobila je mene i nastavila je svoju karijeru i ja sam bila priručnik, ono, to jest na sve pripreme koje su imale u ekipi, pošto imao ko da me čuva, ja sam išla skupljala lopte, onaj crni lepak za rukomet lopte, ono skrnavo, skupljala čarape, nosila sve to, tako da hvala Kevo još jednom što si ubacila u cijel taj sport. Ovaj, i kažem ti, dete sportista, ono, to je, samo su me uputili šta bi trebalo da radim i pokazali mi svojim primjerom kako se to radi. Ono, jeste da možda moji roditelji nisu igrali na vrhunskim nivoima, ali su bili vrlo, imali su jako veliki respekt ljudi koji su igrali u njihovim timovima. Bili su kapiteni, bili su redovni na treningu, bez obzira što možda nisu bili toliko pretalentovani, možda za tu situaciju, možda nisu imali šanse da izađu iz te male sredine. Meni je Keva ono x puta rekla, ono, kad sam je kukala ono da sam umorna, reprezentacija, tri mjeseca reprezentacije, 1000 čuda, kaže, samo se seti da ti biraš svoje šanse i da dobijaš i da gradiš svoje šanse. I da to možda u moje vrijeme nije postali da ti živiš ono što sam ja htjela, što nisam dobila šansu ili možda nisam iskoristila. Sjajno, sjajno. Katarina SSS, najljepši i najteži trenuci iz perioda igranja i školovanja u Americi. Jao, meni je kad ja sam bio... Moram ti kažem nešto, ja kad sam bio klinac, znaš, igrao sam basket isto za Vojvodinu, za kadete, za juniore, vamo tamo. I ovaj... Jao, i san mi je bio da odem na koleđ u Ameriku, veruj mi, razumeš? Ali onda se to sve nekako izjalovilo, znaš, otišao sam odmah posle srednje škole u vojsku, onda je počeo rat, razumeš, pa ja zapalio za Brazil i ćao. Tako da ta neka karijera sportska, koja je možda mogla i da bude i drugačija, jednostavno je stavljena apsolutno ad acta. Ali ti si imala mogućnost da studiraš u Americi na cool koleđu u Koloradu. Mnogo cool. Znači, bukvalno si živio u razglednici, ono, flat irons mi je bio backdrop, ono, u svakodnevnom životu. Da. Mislim, opet ću da kažem, meni je ta narandžasta lopta donela toliko divnih stvari u životu. Ono, prvi put sam letala avionom na utakmicu, dobila sam patika, svega. I stvarno, ne mogu da kažem, ono, basket kao si, ne, basket mi je napravio ličnost koja se posle razvijala u različitim brancima. I mnogo mi je drago što sam prihvatila tu šansu da igram u Americi. Mnogo mi je bilo teško prve godine, jer bez obzira što sam eventualno znala i učila jezik u srednjoj školi, bila mi je velika adaptacija da slušam predavanja, pogotovo smer koji sam odabrala na drugom jeziku. I da najteže što mi je palo da budem deo, da sve što mora da se radi, se radi. Da. Ja sam... srednju škola u Srbiji i vrhunski sport ne idu jedno s drugim. Da. Znači, ili sam imala ili sam trenirala dva puta dnevno, tri, ili sam išla u školu. Nije usklađen u Srbiji sistem školovanja i vrhunskog sporta. Mm-hmm. Nije se to ništa promijenilo, oni su sad otvorili te neke sportske gimnazije, to sve, ali generalno sistem kao sistem ne valja. Mm-hmm. Ili ćeš da ješ u školu ili ćeš da se baviš sportom. Mm-hmm. Što u Americi je usklađeno. Mm-hmm. I u Americi mi je bio problem što sam ja mogla da imam određeni GPA, mm-hmm, da bi mogla da igram košarku. Znači da bi bila eligible da igram utakmice, to jest da budem. I to mi je bilo najteže, sam ja morala da budem. Ja mrzim kad mi neko govori šta moram da radim. To smo već pričali. I ja sad dva sata moram da sedim u study hallu. Dva ovo. Znači imala sam organizovan ceo dan od 5 ujutru do 8 uveče. I to mi je u stvari bilo najteže. što sam morala da budem deo sistema da bi svoj život mogla da napravim i svoju karijeru tako. Ali opet se, znači to mi je prvi godinu dana bilo teško. I onda skapiraš da sistem radi. Da ti moraš da se prilagodiš tome kako bi ti napredovao i bio iznad tog sistema. Znači da možeš da imaš dobre ocene, da bi ja iskivirala study hall, znači mačko popravi ocenu, da bi bila kući free. Znači moraš da napraviš balans. Najjača stvar je bila kad sam došla tamo prvi, drugi dan, kada su mi, ja sam došla iz, opet...
Idemo. Ovaj, crkla bukvalno, bakterija. Bakterija. Crkla bakterija, pa sam morala da se ukačim, toliko sam se raspričala. A inače, najbolja stvar, ono, kažem ti, bila sam na Spensu, tamo su nam stalno gasili svetla, izbacivali nas iz sale, nisu bili plaćeni termini, uslovi žasu, ono, mislim, nisam na bolje, pa mi je to bilo strava, jer je Vojvodina bila ona jedna od najboljih klubova u Jugoslaviji. I onda odiš u Ameriku i imaš privatni džet gde letiš na dok na tri nedelje, imaš mali televizor i karticu, facility, ne. Bukvalno, ono, zvala sam mamu i pričala sam joj svaki, da nisam mogla da verujem, da je ovo zapravo, da nije film, da nije ono American Pie, da nije, znači da bu zapravo, mama, oni su meni, opet su mi dali patike. A dolazim iz priče gde dobijaš jedne patike šest puta, nosiš kod obućara da dobro zakrpi, uproštepa ti sve. Da ono, klub dobro nema para, roditelji su isto, ono, raspeti noga na nedeljnoj bazi nećeš dobiti. tako da je ono, to mi je bilo stvarno ono, ostvarenje sna. Da ja živim, znaš, ono, kao u ti insistiraš u tome, u tim uslovima naj, ono, neverovatno. Ono, i stvarno sam, i hiljadu puta, ono, dosta ljudi se nije snašlo, to je stvarno i kulturološki šok kad odeš u drugu državu. I pogotovo ako nisi, ako si vezan za društvo i sve, meni je bilo dosta teško, ali sam ja nekako imala taj viši cilj. Ono. I kad sam pričala sa roditeljima tu temu, ono, dobila si šansu da ti je plaćen fakultet koji, eventualno, da sam ostala u Srbiji, Nikola, ja nikad ne bi završao fakultet. Nije fakultet merilo obrazovanja, daleko od toga, mislim, da sad ne misli neko kao ti si, znaš, ono, znači ne umanjujem, street škola je jednako bitna, ali tu šansu koju sam ja dobila da je meni jedan od najrenomiranijih fakulteta u Americi ponudio stipendiju na osnovu sporta, je stvarno sjajno. I žela bih ovom prilikom da sve klince koji su eventualno ono, imaju strah ili nisu afirmisani ili misle da to nije za njih, da ono stvarno porazgovaraju sa nekim koji je bio i koji ima pozitivne iskustva i da se odluče za to, jer stvarno je, bez obzira koliko je teško, upoznaćete i dobit ćete šanse koje vam, nažalost, u Srbiji niko neće pružiti. Da, sjajno. Ja cijelo vrijeme razmišljam, u stvari, jao, kako će biti super, ono kad se sad malo otvore opet granice, pa kad budeš dolazila u Beč na neki od tvojih, na neku od tvojih akcija, pa da budete moji gosti i ti, Nemanja, i da napravimo i u mom studiju jedan ovaj lep podcast i da se tako malo družimo i da vam malo pokažem i da vam malo pokažem ovaj moj grad iz nekog ugla drugog nekog, ugla iz nekog drugog ugla, nekog koji ipak tu već jako dugo i koji jako dobro poznaje ovaj i ovaj grad i sve njegove mogućnosti. Biće vam u svakom slučaju jako zanimljivo. Još jedno pitanje, kakva te muzika radi? Pretpostavljam ti muzika je jako bitna, da te to, takav si mi nekako tip, razumeš, kome je to da. Važno, kome, ko osjeća taj energy jeste. Koji muzika prenosi. Da. Pazi, slušam, znaš ono kao si kao, slušam sve, mislim, slušam rap generalno, stari domaći rap, ono, od Beogradskog sindikata, Mikri 2. Odlični da, si, ja volim to isto jako. Do, isto od school rapera do toga da sam bila od onog nultog exita, svaki exit zatvoram dance arenu. Znači, ja mnogo volim, u kolima slušam rap, slušam house, techno, ono, ali volim festivale, energiju festivala, volim ono, što kažem, exit koji je bio ono, još kad je bio sosteta, ono, kod filozofskog i kod sosteta, dok nisu prebacili na Trđavu. Tako da sam ono, išla i u kafane, znači pravo ti kažem, domiram i u kafane i popnem se na sto, rušim sve, najveselija sam, tako da gde me staviš tu mi lepo. Ali izbor muzike, ono, to je rap i house, eto, više rap. sad nisam skužio dobro na Instagramu, jel imaš dva psa ili tri psa? A četiri. Četiri psa imaš? Da, i mačku. Jao, ti si srećan čovek. Čoveče, ja maštam da imam ponovo psa, a obožavam i mačke, iskreno ti kažem. I sad nekako gledam da svoj život tako organizujem da u njega ipak uvedem u ovaj moj samački život, ovaj, uvedem
i jednog psa, pošto sam neku. Uvek imao pse. I želeo bih da to bude lutalica, jedna mala beba, razumeš, neki onako da, malo manji, ali sa... Da, kad smo se dopisivali. Jako da. Bih voleo da usvojim jedno pašče i to će se sigurno desiti u narednom periodu. Ove, ali to znaš, isto treba da se desi neki poseban susret, neki onako bam u univerzumu, moment. Da ti pronađeš neki moment, da ti pronađeš to biće koje će deliti sa tobom sljedećih desetak godina, znaš, i koje će ti zapravo biti toliko važno u tvom životu. Znaš. I bezuslovno verno, bezuslovno. I, mislim, ja ono, opet se vraćamo na to moje prirode, moje madre i životinje i priroda, ono, ja sam ono, od veliki ljubitelj životinja od malena i sad, ono, i obzirom da sam vegan i sve, i imam psa Lexa 10 godina, i spasila sam još 3 psa koje su ostali u šumi ozbiljno traumirana i evo od pre 2 meseca sam vlasnica i 4. Zove se Božidar. Boža, naš Boža. Da. Da, video si ga na Instagramu. Jesam. Ovaj, pa mislim, nekako su, našli smo se, ono, ja hranim 2-3 čopora po Zvezdari i oni me znaju sve, ali nekako ova 3 koje su sam usvojila su se samo usvojili. Znači, to je moju nadu, ovaj, kanarski pas koji sam drugu usvojila, sam našla vezanu za drvo. Mislila sam da je mrtva. Izgledala je kao vreća kostiju. Ja stvarno nagledala sam se svega i ono, konstantno sam u bolu ono, za životinje i sve, ali ja živog psa u gorem stanju nisam videla. Znači da je ona tu. Znači ja sam njoj uzela, ona me je pogledala s onim krpeljima bez dlake na leđima, kost, koža, znači ja stvarno ne znam kako je meni u mojoj glavi bilo pametno da ja nju podignem. Mislim da je nosim kući. Znaš, a to je taj neki moment, ja sam bilo, no, ja te šta da radim. Da. Znači, da, ono je, i odela sam je kod veterinara, oni su rekli da ne mogu da daju ništa od lekova, da će eksplodirati jetra, pošto je ona neuhranjena, da je ono u fazonu, pa ti probaj, pa ćemo videti. I zato se i zove Nada, ono, ja nadala sam se da će preživeti. Kako je lepo ime. I Nadica je ono, Nadica za mene, ono, gde treba. Znaš, kako divno, kako divno ime za psa. Nada, da. Pogotovo što ja želim, ja isto sebi želim ženku. Pa da. Inspirisala da je, pazi, sam. Znači, ne znaš, ono, mislim, i tu jednu crnu koju sam usvojila pre Nade, crna i zove se Crna, tu sam baš bila kreativna. I ona isto imala trumira, na njoj su nešto rep odsekli nekako divljački, nije smela prilazi ljudima, pa dok sam nju sam bukvalno hranila 2,5 meseca ispred neke raspale kuće i to ja ostavim hranu, odaljim se pa ona dođe. I to je trajalo, ja sam samo gledala taj krvavi trag, pošto su je naudili, i bukvalno sam samo htjela da je održim u životu i onda sam, ono, kuvala sam im supice, kokosovo ulje, sve one moje, jel da, prirodne špedicije da ja njima pomognem, da im ojačam imunitet i eto. I onda je Crna došla pa mi spavala iza kuće, pa ja sam je onda ušla u dvorište. Pa onda kad sam zatvorila kapiju u dvorište, dobila napad, ono, valjda zato što je bila traumirana, ja ne znam šta su joj radili, pa onda sve polako, pa da se ona ne osjeća. Stvarno imam strpljenja sa životinjama, jer osjećam njihovu nepoverenje u ljude. Bar život. I nekako želim da to opravdam, da oni osjećaju, ono, životinje su divne, one rade samo instinktom, a mi smo bre promišljeni i namazani, razumeš? Istina. Tako da uvek onako imam, lakše se zbližim sa životinjama nego sa ljudima, ali ono, kad te uhvatim u svoj čopor, onda si moj. Da. Ove, video sam da radiš i treninge, odnosno da voliš one treninge body movementa gde se imitiraju zapravo pokreti životinja. Ono što je Ido Portal radio i tako dalje. Ja sam upoznao, imao sam tu sreću da upoznam i da provedem nekoliko dana sa njim. Čovjek se zove Alvaro Romano, on sad ima već preko 60 godina i on je Brazilac koji je začetnik zapravo te vrste treninga. Bio je gost ovdje kod mog trenera jiu-jitsu Orlanda Neta, pa smo se malo družili i zezali se. I smatram da je to isto nešto fenomenalno i potpuno novo i zanimljivo i toliko dobro za telo. Jeste, animal flow. Fenomenalna. I toliko težak.
Fenomenalna stvar. I toliko težak. I ja isto, kažem ti, ono, pored... bukvalno radim sve što prija telu treninge. Znaš, ono, od trkačkih treninga do treninga, ono, olimpijskih dizanja, spartanskih treninga, animal flow, bukvalno sve što meni znači za moju fizičku spremu, ja delim sa ljudima. I to ih teram da rade. Znači, ne volim da je ono, bicep, trice, dosadno je. Treba ti raznolikost. Mi smo multifunkcionalna bića, multilateralna, krećemo sa različitim pracima, mi znamo i da plivamo, i da trčimo, i da se penjemo, i treba sve to iskoristiti što smo napravljeni da to radimo, da se ne ograničavamo. Fantastično, zaista, zaista fantastično. Ti si, između ostalog, i model jedne od mojih omiljenih sportskih firmi Under Armour, i moram da kažem gledalcima, juče sam na YouTube-u pronašao jedan tvoj spot, dovoljno da ukucaju samo Under Armour Jasmina. Ima jednominutni, ona ima ona jedan jednominutni spot za Under Armour u kome si ti, to toplo preporučujem svima da pogledaju, jer traje samo jednu minutu, a ne više od dva sata kao ovaj naš podcast. Fenomenalno je urađen taj video, uživao sam. A uživao sam... To je ekipa sa kojom radim sam, znači isto ekipa Mihajlo, Boka, Nemanja, to je ekipa koja radi sve moje videomaterijale i sa njima 6 godina sarađujem i svaki projekat koji radim oni moraju da rade. Što jer smo se ukrčili, ukrčili smo se koju poruku želim da prenesem, koji senzibilitet želim da prenesem i da plasiram ljudima i ono, beskrajno me prate i brend sa kojima, bukvalno, iako radim kao internet influencer trening i to ja kažem, pored toga na internetu egzistiram u realnom svetu, ali znam da iskoristim priliku i poslovnu kao i ti da se pozicioniram na tom nekom, ali ne preko nekih mojih shvatanja i preko nečega. Znači ja da želim da imam 1 milion followera, ja lako bi to dovela, ali ja plasiram neku drugu priču na način koji meni odgovara, na... tematikom koja meni odgovara. Znači, opet, apsolutno, ne želim sad da neko, da ja, da, što je lako proverljivo, 10 slika u kupaćem ima 200 puta više lajkova od prosečne slike ili dobrog videa koji napravimo sa dobrom pričom. Znači, da ja želim da potenciram fiziku, vizuel, znači, nauljila bi se i radila bi čučnjeve u sali u kupaćem kostimu, ali to nije poenta priče. Nisam taj lik, nemam ništa protiv toga, ali ja mnogo veća slika od samo vizualnog. Bravo, bravo. Pa znaš šta, čak to nekad možda i ima neki lepši efekat, znaš? Zato što kad se nauljiš i radiš čučnjeve u kupaćem... Nije realna priča. Pa ne samo što nije realna priča, nego zna malo da izgleda nekad i degutantno, degutantno, glupavo, preterano... I tako dalje. Pazi, ja kažem, evo, i pored toga što nemam pozamašan broj followera sad na osnovu tih koji eksplodiraju Instagram profili, ja radim sa najozbiljnijim brendovima u Srbiji i na svetu. Da, neverovatno, zaista svaka ti čast na tome. U svakom slučaju... I znači, ne meri se vrednost lajkovima. To je pokušavam svima, rekao, nije bitno koliko imaš lajkova, bitno je šta kažeš. I ko će te čuti. Hvala Bogu, pa o tome razmišljam i ja... Kada pravim odabir gostiju za moje podcaste i za ovaj moj kanal, znaš, najlakše je dovesti... To ti kažem, da se doveš ove popularne, imao bi više view-ova, ali po koju cenu, jer ćeš ti biti okej s tim, šta? Neću biti okej s tim, zato ne pravim podcaste sa, nemam pojma, Kristijanom Golubovićem i Miroljubom Petrovićem i ne znam ni ja sa kim, nego ih pravim sa ljudima za koje ja mislim da imaju šta pametno da kažu. Zato sam ti goste. I tačno, i što je najvažnije, tačno, i što je najvažnije sa ljudima sa kojima znam da ću imati jedan kvalitetan razgovor, jedan zanimljiv razgovor u kojem mi jedne jedine sekunde neće biti dosadno, a to je bio upravo slučaj i sada sa tobom. I ja sam ti veoma, veoma zahvalan na tome. I mislim da si jedna super, super, super mlada devojka. Mislim da je Nemanja Aleksandrov jedan srećan čovek, da on i to zna. Mislim da si i ti srećan. To mu reći, tako je. Nek ostane ubeležen. Ne. Zna on to sigurno. A znaš i ti, naravno, kakav je on i kakvi su njegovi kvaliteti. Ja uopšte ne sumnjam da je on apsolutno dobar i pravi, adekvatan partner za tebe.
Jeste. I da privedemo ovo lagano kraju, evo ja ti se zaista iskreno zahvaljujem što si odvojila više od 2 sata vremena da napravimo ovaj podcast, da napravimo ovaj zanimljiv razgovor. Bilo ja je se zaista... stvarno izvinjam svima koji su sedeli sad 2,5 sata i slušali mene, ništa, ali nadam se da sam vas bar malo raspoložila, ona i podigla energiju. Da, ovi koji su izdržali do sada su, ja da. Mislim, apsolutno impresionirani sa tobom i tako to i treba da bude. Jasmina, nadam se da se vidimo uskoro i uživo, da li u Beogradu, da li u Beču, nije ni bitno. Evo, prolazi i ovo, sad će se otvoriti i granice, pa će to sve to, biti, to. Pa će to sve biti izvodljivije. To ti kažem, realno ću dotrčati. Bravo, majstore, jedva čekam, zaista jedva čekam da te vidim to. I da te lično upoznam. A svima vama koji pratite Nikola Radinovej kvanal, Nikola Radinovej kvanal, puno vam hvala. I nemojte da vam je teško da subscribe-ujete ovaj kanal, idemo u dobrom pravcu. Kao što sam rekao, za Patreone, oni koji već jesu i oni koji će to biti, spremili smo lepe poklone koje mi možete vidjeti na mom Instagram profilu. I to je bilo to za danas, Jasmina, hvala ti još jednom od sveg srca. Hvala tebi na pozivu. Ej, bio mi je divan razgovor. I meni isto, baš smo se lepo ispričali. Bilo mi je divno. Hvala vam svima ljudi na pažnji. Ćao, čao. Hvala, da. Ćao.